Ovo je emisija posle ručka. Ako čitate novine, sigurno ste primetili jedan tekst koji se već nekoliko dana vrti. Bio prvo na naslovnim stranama, pa se pomera unazad, pa će neki sličan slučaj doći na naslovne strane, pa se pomerati unazad i tako godinama. Dakle, jedan dečak je u Nišu nađen na ulici u nesvesnom stanju, predozirao se, kako kažu oni koji, mislim da je to zvaničan izraz, dakle, kupio od druge za 200 dinara tabletu. Dakle, to su one tablete koje na divlje dolaze, ulaze i na ovo naše tržište, kažu da je najviše iz Kine. Dakle, sve manje onih prirodnih opijata, naravno, ne kaže da su oni bolji od onoga, ali to je strašno što nam se događa u poslije vreme. Znate, slučaj devojčice iz Aranđelovca koja je prvi put uzela, ne znam više ni kako se zovu, i umrla. Naravno, nisu to jedini slučaj. Kažu da od nove godine do danas petoro maloletnika izgubilo život zbog predoziranja. Dragi gosti, dakle, imamo, tema je široka, ali mislim da bi trebao da izvuku nauku pre svega roditelji posle ovog današnjeg razgovora. Hvala vam prvo što ste došli. Kad sam rekao ovde, kada bit će Dobrivoje Radovanović, moj gost kaže, o, kaže, pa ima, kaže, još jedan kriminolog, odličan biba, kaže Radovanović. Isto lično. Hvala vam što ste došli. Je li, ko je sve kriminalac u ovome kada reču drogi? Kod nas sve češće kaže da i onaj ko uzima isto je kriminalac, je li on posle pravi malo parče pa prodaje drugima? Da, pa na ovim rešenjima u zakonu i oni koji koriste su takođe čine krivično delo, ali svi oni koji prodaju, preprodaju, pozajmljuju i razne druge stvari, proizvode su takođe zakačeni tim za ta tri člana zakona. Pričat ćemo široko o tome, od sada mogu da pričam kako je to ušlo, kako je krenulo dakle kod nas i kako se razvijalo očigledno velikom brzinom. Dr. Slobodan Sinić, primarijs, doktor, psihijatar, ti si napisao jednu knjigu Sve o narkomani. Je li moguće stane u ovoj knjizi Sve o narkomani? Pa to je skraćenica, sve najvažnije o narkomani. A koliko ljudi, šta ljudi najmanje znaju o narkomani? Pa ljudi, da kažem, generalno imaju određene informacije, ali često su neke informacije previše stručne. I onda neka čovjek običan ne može najbolje da razume. Pa je pokušaj tog priručnika da malo to približi ljudima, običnim rečima, tako da eto može tu da se nađe otprilike neka suštinska stvar o narkomaniji. Ali da Bog da nikad ne došli, ne morali to da primene u svoje poruke. Pa dobro, ali nije loše znati. Ne, slažem se potpuno. Miroljub Petrović, Institut za prirodnu medicinu. Miroljub, kako ti doživljavaš ove vesti kad pročitaš u novinama? Pa to je nešto normalno, to je nešto se... To je nenormalno. To je postalo sada normalno. Ima jedna pesma, kaže, zbog nje normalan postane lud. Znači, čovjek je bio normalan, pušio, pio, drogirao se i onda se upoznao s nekom pametnom devojkom i presto da se drogira, presto da pije, presto da iznajmljuje nemoralne žene i kaže, poludeo, kaže on. A šta, tu postoji ta pesma, skoro? Da, postoji pesma, pesma se zove Crni džip. Tako se zove pesma i u toj pesmi peva se jednoj devojci i kaže, zbog nje normalan postane lud. Znači, čim on postane pametan, njega društvo proglasi ludim i ti danas imaš u školama da deca koja neće da piju alkohol, koja neće da puše, da gledaju pornografiju, oni se smatruju kao da nisu normalni, a u državi imaš kao i na zapadu. Kod nas još to nije uzelo maha kao na zapadu, ali kod nas imaš festival narkomanije, Exit festival, koji se direktno prenosi na RTS. O tome ćemo malo kratko, idemo samo na jednu kratku pauzu i vraćamo se u studiju. Poštovani gledaoci, emisija posle ručka. Počeli smo malo pre, ti si Miroljub je nazvao jedan festival nečim što čime se ne slaže. Ja sam rekao da je Exit sajam narkomanije, isto kao i Love Fest. Mislim, i Beer Fest je sajam narkomanije, samo što postoji droga koja je legalizowana i koja nije legalizowana. Na festivalu piva postoji legalizowana droga, isto koja je u Gucci. Koja to? Pa ovaj Beer Fest, znači ima pivo da se pije. A nije to droga? To nije droga, alkohol nije droga. Nije. Ako ti kažeš da nije, onda dobro. To je alkohol i alkohol. Alkohol je za dezinfekciju iznutra i spolja. Dobro. Znači, alkohol je legalizowana droga. Alkohol u najmanjim količinama je štetan. Studije pokazuju da samo dva alkoholna pića sedmično vidljivo smanjuju čovekove zdravstvene sposobnosti. Naprimjer, kada pretiče, kada ulazi u krivinu, njegove sposobnosti da donese pravilnu odluku su vidljivo smanjene u odnosu na onoga koji nikad ne konzumira alkohol. I po Bibliji je zabranjeno da se konzumira alkohol, a to što većina ljudi konzumira, jedno muslimani ne konzumiraju neke male verske zajednice. Ali oni ne skreću kad voze? Molim? Skreće, ali su njihove sposobnosti da donesu pravilnu odluku nisu smanjene kao kod onih koji konzumiraju alkohol.
Nikotin je takođe, znači duvan je takođe droga koji menja hemiju mozga. To je jedan od vodećih, drugi vodeći uzrok bolesti i smrti u starom svetu. Alkohol je treći, prvi je nezdrava ishrana. Tako da postoje te legalizovane droge u Guči, na sajmu piva. Međutim, postoje zabranjene droge na Love Festu u Vrnjačkoj banji, na Exit festivalu, na Petrovaradinu. Sad znaš da mogu da te zbog ovoga tuže? Ko da me tuže? Pa, svi ovi koji ste ih pomenuo. Ne može niko. Ko da me tuže? Ovo je Guča. I Vrnjačka banja, i Guča. Nema šanse da me tuže. Pa ovo je opšte poznato. O tome priča i Svetska zdravstvena organizacija, sa čijim se radom ja ne slažem, ali u tom domenu oni će ti isto to reći. E sad ovako, Slobodane, ima li u tvojoj knjizi o narkomaniji alkohola? Nema. To je knjiga koja je posvećena psihoaktivnim substancama. Znači, alkohol nije droga, jel? Pa ona spada u psihoaktivne substance. A znači, to je tako, aha. Ona jeste psihoaktivna substanca, legalizowana psihoaktivna substanca, kao i nikotin. Ali, kažem, ovo neka generalizacija potpuno, kako bi rekao, nepotrebna i besmislena. Sad nazivati, ako neko negde konzumira neku substancu, ako neki pojedinac na nekom proslavi, znači, po toj logici stvari, svaka svadba, svaka slava u Srbiji je znači festival alkoholizma i ne znam čega. Znači, to je jedna potpuna besmislena generalizacija. Mi imamo te velike javne skupove, manifestacije na kojima se okupljaju razni ljudi sa različitim idejama, sa različitim potrebama i tako dalje. Mislim, bilo kakva generalizacija je potpuno nepotrebna i netačna. A dobro se kaže, izvesna masa pojedinaca, što se govorilo nekada u komunističko vreme, konzumira, ne pojedinci. Znači, postoji neka, starinski rečeno, priredba i sad na toj priredbi, u ostalom kao i na utakmici. Sad na utakmicu dođu, ne znam, 50.000 ljudi i sad nekoliko tamo budala ponesu neki transparent i onda sada svi ispaštaju zato što je nekih pet njih ponelo nešto, neku budalaštinu. I sad šta treba da kažemo? Ako je to neka poruka na utakmici, ne znam, fašistička, onda kaže 50.000 ljudi fašista se skupilo na stadionu. To je generalizacija koja nije tačna. Znači, svuda ima jedan mali procenat ljudi koji imaju potrebu iz nekog razloga, pre svega svoje strukture ličnosti, da na neki način izazivaju incident, privlače pažnju ili menjaju svoje stanje nekom supstancom. Ali ne možemo sad cijelu priredbu, svaki festival i svaku utakmicu proglašavati, znači, sajmom toga. Dobro, to ću... Prvo da... Vi ste psiholog po profesiji. Kriminolog ne postoji zanimanje ili... Pa ne postoje profesor kriminologije, ali ne postoji kao zanimanje kriminolog. Psiholog, a vi ste profesor isto? Ja sam psiholog i predajem sudsku psihologiju i psihologiju kriminala, to je predao sam. I koliko ima toga o čemu pričamo danas, u tome čime se bavite, gde je vaša profesura? Pa znači šta, ja sam dugo godina radio kao u Institutu za kriminološka i sociološka istraživanja i ceo život sam u stvari proveo baveći se istraživanjem kriminala. Nekad napravim grešku pa kažem baveći se kriminalom, ali... Bavio sam se kriminalom. Dakle, kriminal je jedno od najtežih ljudskih ponašanja, najteže za proučavanje. Užasno je složeno i... Mnoge ga discipline nauke proučavaju, ali još uvek ne znamo šta se dešava. A koliko je ovoga čemu pričamo danas, droga u tome? Droga je, pazite, droga spada u takozvane psihoaktivne supstance, kao što je kolega rekao, alkohol, nikotin, lepak i ostale druge stvari. Ali droga je ipak nešto posebno. A koliko ima kao u kriminalu, ovo čini ste se vi bavili... Ili ono kažu da je ono kidač, maltene da ne govori procenat kada je reč o kriminalu? To zavisi s kog stanovišta gledate. Ako gledate sa stanovišta organizovanog kriminala, onda je on užasno jak. On je jedan od najjačih privrednih ili, ne mogu da kažem privredni, pošto nije to privreda, ali nešto što obrće 700 milijardi dolara godišnje u svetu. To je dakle jedna moćna... organizacija sa pipcima koji uništavaju državu i pretvaraju državu u kriminalu, pa sve države gde se oni uvuku u vlasti ili u politiku ili u institucije. Ali
ako gledate pojedinačno, da su užasne razlike između ubistava, silovanja, seksualnih delikata, imovinskih delikata, unutar čak iste grupe, užasne su razlike između prevaranata, pljačkaša i tako dalje. Joe Bosnić, dobar dan. Dakle, dobar dan. Malo frka oko taksista, ali... Beograd je malo specifičan, da. Posebno specifičan kad imaš red 250 taksista ispred. Dobro. A neće da vozi. Ne, samo dobro. A iz Amerike taksijem, to je suvozemno. Došao sam sa... U suštine, pilot je došao iz aerodroma da me pokupi da odem oko grad da stižem ovde. E sad ovako, mi danas pričamo, povod nam je jedan dečak i u Nišu nađen, uzeo je tabletu za 200 dinara od druga i našli su ga u nesvesnom stanju. Imali smo jednu devojčicu, jedan prvi put je konzumirala nešto i umrla je, naravno. Da li se tu u Americi piše o tome ili preskači u Kanadi? Pa, naravno, to se priča u Kanadi i u Amerika, ali... Ali za maloletne slučajeve isto kao kod nas ili za... Pa, šta je maloletna ovoj era? Maloletna, šta je to danas? Po zakon, maloletna manje nego 21 godinu u Amerika? Naša sela vojska je maloletna. Po tome, da. Ba da, 21 godine i si punoletna u Amerika. To znači, naša vojska od 18 godine, 3 godine vojske, ti može da bude već poručnik. A to je obdanište što gleda. Da, to znači, maloletna je što to znači. Ja bih rekao, ljudi manje nego 14 godine, to su maloletne. Mi vidimo u noćni klub ovde u Beogradu, vidimo ljudi od 15 godine. Redovno, to znači, ajde da pričamo o jedan specifičan broj. A dobro, on izlaze tek posle 12, znaš. A to kad je sa ekskurzijom, pa ih vodi nastavnica, to je sve pod kontrolom. Ne. Samo kad je ekskurzija. Ti vodiš takve ekskurzije, ja dolazim. Ja nemam lepo mišljeno o sistemu. A za mene je besplatno, naravno. Tebe besplatno. Ma ne, mene, ja sam recimo, moja deca su išla 3 godine u isti hotel u Budimpešti. Kad sam pitao na kraju na ekskurziju, kad sam pitao, razredna mi je rekla, pa vi ne znate kako imaju divnu diskoteku. Znači, iz Beograda su išli da bi išli u diskoteku. Ali to je diskoteka koji se ne pije alkohol. Aha, dobro. Samo sokol. U Mađarskoj, dobro. Ali gledaj, situacija ovde je veoma različita, razlikuje se puno od situacije u Kanadi. Kao primjer, kad sam ja imao rođendan, kad smo imali rođendan za moje deci u Kanadi, dolazi do naša kuća, do našom stolu, do 10 najbolje prijatelje. Sedi, jede nešto lepo, ima torte zajedno, ide u bašti, negde igraju nešto, ili ide u podrum, imamo playroom i nešto igraju, a ide kući. Ovde, mi smo došli ovde, svi rentuju neki igrališta za 300 euro. Mi Srbi ovde nismo bogati, ali ni jedan čovek u Kanadi ne bi platio 300 euro da ide u neke igralište gde dece baci lopta za sebe ceo dan po 4 sata. Ali ovde to je po red. Ti treba da nešto kupiš za 1000 do 2000 dinara kao poklon, to je obavezno, to nije obavezno u Kanadi i Amerika. Ne treba da dođeš sa poklonom. Samo da bude tu sa tvoj prijatelj za rođendan. Ne treba da platiš ulaz. Posle toga ideš u neki igralište, majka ili otac plati 300 euro i kaže, ba dobro, mi treba da ovo platimo zato što oni drugi su platili 300 euro za igralište kad je bio njihov rođendan. To je sva materialistička stvar, što je meni veoma čudno, zato što ja dolazim iz materialistička zapad do ove prirodne Srbije, a mi platimo više ovde nego tamo. Tamo su cicije, tamo su tipse, razumeš? Ovde su ljudi, razumeš, otvorene, razumeš i onda... A gde ti je lepše, moraš mi to reći? Ja, meni bio je mnogo lepše, prirodnije, kako je bio ovde pre komunizam, kako je bio ovde u Kraljevini Jugoslavije, Kraljevina Srbije, kako je bio normalno da dođe u vašu kuću, kod vaše porodice, kaže, evo rođendan, evo majka, baba, deda, svi su tu, i prijatelje naše, sinovi ili čerke. Normalna familijske okolnost. Sada je nešto skroz drugačije. Dokoliko se izlazi tamo, može li maloletnik da ode u klub? Zabranjeno skroz, ne možeš da uđeš. Da uđi u noćni klub u Kanadi, treba karta... Lična karta, da? Lična karta, ali to treba da bude državni... Mi nemamo lična karta u Kanadi. Dobro. I nema je u Amerika. To krši naše... Ljudska prava. Slobodu. Znaš, u Kanadi, ako policajac dolazi do tebe i kaže
lična karta. Ti kažeš, da li sam ja uhapšen? Samo jedno pitanje. Da li sam ja uhapšen? Ako sam uhapšen, na koji razlog? Zato što to ne može da se menje do kada stižemo u sud. To znači da sam uhapšen. Da? Ne. Ako ne, doviđenja. Uživaj, gospodin policajac, ja uživam. Ako si uhapšen, za koji razlog sam uhapšen? Stavi na papir, uzmi me, idemo u stanicu. Ništa dalje. Nema kao, sumnjiv si, daj mi pasoš. Daj mi. A kako u filmovima što gledamo, odmah to ruke je, na leđa? To je nelegalan, uopšte ne može da... Ne, ali niko to zna. To se ne uči u školi. To se uči u studentski savez, u univerzitet, gde mi, ko su vodili studentski savez, su izvadili zakon, kaže, evo, tu, evo su vaše prava, što vi nikada nisi naučili kod vaše školi. To znači, svi od univerziteta zna da imaš pravo da budeš živ, a bez bilo koje ID kartice. Ovo tvoja država, tvoje zemlje. Hoćeš da kažeš da u Americi i Kanadi su veća prava negde u Srbiji? Prava na papir na ovom slučaju jeste. Niko nije pod obaveze da nosi neki lična karta. Ako hoćeš da prolaziš granicu, treba pasoš. Da pokažeš neka strana država, ko ne može da, može da bude naše neprijatelje. Oni treba da glede ko si ti, gde si ti, gde si rođen, da te prati. Ali u svojoj državi, kod svoje kući. O, da pokažeš neki ide... Nisi mi govorio, deca mogu da idu uveče po ne, dolaziš do, do noćni klub, evo su, prvi red su oni ko vodi klub. Drugi red su policija. A uđeš ovde i ti treba da pokažeš tvoj alcohol drinking license. Od 18 ili 19 godine kad možeš to dobiti. Ako taj nemaš, i to ima hologram i to ne možeš da kopiraš, ako to nemaš, ne uđeš. Ako policija dolazi i samo kruži klub, a vidi neko koji je maloletno, policija ima pravo u noćni klub da pitaj. Ta kartica. Ako nemaš ta kartica, ti si nazad, $500, odmah kaznu, a ovaj noćni klub zatvoren sa ključ. Čekaj, reci nam onda kako to u Americi i Kanadi ima toliko mnogo više alkoholičara, narkomana nego u Srbiji. Zato što sedi kući i pije se i glede hoki i futbol. Znači jeftinija varijanta. A žene vika, a on kaže, ajde, idi ti u kuhinju. Ja gledam hoki, gledam futbol. Pa znači bolje biti narkoman u Srbiji nego u Americi. Čekaj da bi... Ovde narkomani svi na gobi. Čekaj da... Gde je bolje da budu narkomani? Ovde nije dobro nigde da budu narkomani. Gde je bolji narkomanski problem? Ne, ja ne pričam o narkomani, pričam o pijanici. Pijanici mnogo bolje ovde u Srbiji nego tamo. Znači, treba Amerikanci ovde da se sele. Ima dosta. Pokušavaju. Oni kad bi znali kako u Srbiji si Amerikanci bi došli. Ja bih rekao da jeste. Dolazi ovde u veliki broj. Da li bi ovo sredilo stanje kod nas? Ili ne bi promenilo mnogo, recimo da se maloletnici ne mogu. Danas uglavnom izlaze u 12 sati, klubovi rade do ujutro. Zna se da je tamo uglavnom dileri, mada su oni i oko osnovnih škola danas. Ili kažu da je, na koliko se spustilo prvo ovaj granica danas? Dobro, to su senzacionalističke vesti. Znači, ovo je senzacionalistička vest iz Niša. Ovo nije detaljno, ja sam sudski psihijatar, znači ja ne mogu da... Vi novinari volite senzacije. Mi veštaci pažljivo pregledamo sve do detalja, pa onda donosimo zaključak. Znači, ovo je ekstremno prebrz neki zaključak. Znači, niti se ustanovilo šta je, ko je, koja substanca, ništa se ne zna. Samo su našli nekog dečka i onda je nastala novinska priča. Znači, tako nastaje senzacionalizam. Da. Ali i senzacionalizam nije dobar, jer on odvlači od suštine. Da. A suština je da ti imaš bolest zavisnosti koju treba dobro da upoznaš da bi se dobro protiv nje borio. A ne sada da ti juriš osnovna škola, neka deca nemaju pojma. Mnogo su, da kažem, stariji su ugroženi. Neće sigurno dete od 14 godina koje je popilo možda bensedin od neke babe. Znači, odmah je bilo to je nova droga iz Kine. Prvo, kako može neko da zna da je to nova droga iz Kine? Kad su našli dečka, odveli ga u bolnicu,
nije izvršena analiza, nije provereno šta je supstanca, to je nova droga, ona uništava se. Ona, mislim, to je, to vi, vi novinari tako radite, mislim, ne ti, ali ima ko to radi. Tako, i to rade i posebno Amerika, Amerika je kolevka senzacionalizma, a mi sve imitiramo, to je tako uvek bilo. Ovo se da pitam, da li bi isto se pomerilo kad bi se u klubovima, recimo, dovoljno što se priča da ne mogu da uđu maloletnici, ne znam posle koliko sati, da klubovi rade do 12 sati ili do 11 sati. Da god odemo u Evropu, vi imate tišinu ono, na ulicama posle 11 časa uveče. Ili bi se samo premestilo što kaže Žo u kući? Pa, ne znam da li bi se nešto pomirilo, zato što prema podacima kojima ja raspolažem, ogromna količina droge valja se u školskim dvorištima. Dakle, među samim učenicima. Zašto će im diskoteke, noćni klubovi i slično, kad je imaju na raspolaganju tamo. Da. Ali sigurno da nije ni malo pametno da deca izlaze u 11 sati noći i ostaju celu noć negde u nekim klubovima gde se droga prilično masovno koristi. No, ne samo zbog toga, nego idu posle ujutro, bavuljaju dok dođu do škole, umorni. To je potpuno, oni su potpuno nesposobni za nastavu i za bilo šta drugo. Ceo dan prepodne, taj naredni dan, ali to nije problem nauke, to je problem zakona, države. Nauka zna šta treba da se radi kada je narkomanija u pitanju. Prvo, moram da kažem da se jako razlikuje takozvana eksperimentalna faza droge kad dete počinje da koristi drogu i faza zavisnosti za koju su nadležni isključivo psihijatri. U ovoj fazi se može jako dobro analizirati šta su razlozi za korišćenje droge u fazi eksperimentalnoj. U ovoj drugoj fazi ne može, zato što ta zavisnost menja i socijalnu situaciju, i ličnost, i strukturu ličnosti, i sve živo promeni, pa se onda ne može validno pronaći šta je pravi razlog. A osim toga, užasne su razlike između dečaka i devojaka kad je etiologija droge u pitanju. Dakle, to je jedno jako čudno ponašanje koje je jedino nauka, ali država uopšte ne sluša nauku, pa prema tome ja vam mogu reći da je skok 2010. godine u Beogradu je u srednjoškolskoj populaciji koristilo drogu oko 10%, odnosno počinjalo da koristilo. A šta tu kaže drogu? Na koju se drogu odnosi najviše? Na sve droge koje su heroin, koji su kokain, koji su marihuana, koji su, ne znam, sve ove četiri grupe droge koje su... U srednje škole? Ne odnosi se na alkohol, ne odnosi se na psihologiju. Ne, u srednje škole ili u gimnaziju? Ne, u osnovnoj školi. U osnovnoj školi. U srednjoj školi. Znači, ispitivanje u srednjim školama. Znači, su sledeće. Oko 18% maturanata je probalo ilegalne psihoaktivne substancije u Beogradu. Godišnje se to radi periodično. Sad razne su. Tu je negde procenat se tu kreće. Najviše zastupljenosti marihuana i ekstazi. To su najčešće korišćene substance. Ovo manje je ostalo, ali to istraživanja ta se odnose na i metodologija da je neko probao. Da li je probao, da li koristi, da li koristi u toku nedelje. Znači, to je priča o kontaktu sa substancom. Znači, kontakt sa substancom ne podrazumeva automatski da je to neki zavisnik, da je bolestan i tako dalje. Činjenica jeste da susret sa nekom substancom niko ne zna da li ima predispoziciju, sklonost da ga neka substanca povuče i da postane od nje zavistan. I to je suština svega. To važi za sve substance. Znači, može, ne znam, 100 ljudi da proba, ne znam, heroin, ali jedan će postati zavisnik. Znači, niko ne zna ko nosi u sebi predispoziciju. Zato je poenta da ne treba da se proba. Jer ako naletiš da ti nosiš za... A nisi svestan toga. A niko ne zna to. Niko živ ne zna šta nosi u sebi.
I sad, ako naletiš na tu substancu, vežeš se za substancu i postaneš zavisnik. To je ta opasnost od zavisnosti, što ne znamo. To važi za alkohol, to važi za sve, za cigare. Znači, mi naletimo na substancu i naš sistem je uhvati, zalepi se za substancu i mi imamo zavisnost. Znači, to je ona najveća opasnost od tih psihoaktivnih substanci. Ne znamo tačno da li smo mi predisponirani na nju. Imamo, samo da pozivamo gledalce, slobodno prijavite se, voleo bih da čujemo nešto što vam se dogodilo vama ili vašim prijateljima. Ako ima dobrih rešenja, dakle, da, ako imate neku dobru priču, da se neko izvuče, koliko se ljudi izvuče kad uđe u ovu muku? Ako pa je to baš... je najveći problem ove ozbiljne, da kažem, narkomanije teške, pre svega opijatnih zavisnosti. Svetski procenat je mali. Svuda je mali procenat. Znači, 2, 3, 5% mali procenat. Razlog malog procenta od rezultata lečenja od zavisnosti opijatne je u tome, ja zastupam to gledište, nije problem droga, nego je problem ličnost. Znači, osoba, čovek, žena, znači, postoje određene strukture ličnosti koje jednostavno strašno privlači ta substanca. Oni odu na lečenje, budu na lečenju, prestanu da uzimaju, budu u zaštićenoj sredini, budu zaključani, nemaju substancu. Sve je u redu, svi zadovoljni, prolaze period, izađu. Posle nekog vremena oni ponovo kreću ka substanci. I zato je, svašta se pokušavalo, bili su oni blokatori što su stavljani kao ruski lek, pronašli su. Međutim, šta se dešava? Svaki pokušaj blokade tih receptora, svi pokušaji lečenja propadali su zato što taj hoće da uzme tu substancu. I kako ćeš odrastom čovjeku, punoletan odrastao čovjek koji ima svoja prava, ti si njega pustio, on se skinuo, otišao je kući, posle nekog vremena on je ponovo se vratio. I to svi koji rade s tim, to je stvarno deprimirajuće. I pritom ne uništava samo sebe, nego okruženje. Deprimirajuće je što ti stalno, ovi koji rade kolege, stalno im se vraćaju. Jedan broj. Neko se izvuče srećom, ali se jedan broj vraća. Pitam, Miroljubo, ovo su podaci za glavni grad bili. Kakvi su podaci za unutrašnjost uopšte? Ja mogu da pričam vezano za rezultate koje je radio jedan moj kolega, a te rezultate je potvrdio doktor, ne znam u ime, mislim da je Jovanović, koji je bio u jednoj emisiji ovde, ja sam sedao tamo, koji je jedan najpoznatijih psihijatara i koji se bavi narkomanijom. On je tamo negde Vranje, Leskovac, Niš radi. Vodili smo temu i baš smo spominjali metod rada koji je primenjivao doktor Branislav Peranović. Kod doktora Branislava Peranovića on je dao sve pohvale. Samo sekund. Nemoj ček. Ja ste pitao nešto drugo. Ja te to pitam kako unutrašnjost si. Znači, čovjek koji je radio u Crnoj Reci, koji je radio u Loznici, u Jadarskoj Lešnici, kod njega je uspešnost lečenja bila 100% kad su ljudi bili kod njega i pridržavali se principa lečenja. Ali to što kaže, odu i povrati se. I to su ljudi, bilo je samo 5 slučajeva ljudi koji su napustili centar i vratili se drogi. 5 njih je bilo. Bio je ovaj šesti kome je doktor Peranović hteo da spreči da ode kući i zato što kiselina mu se iznila u disne organe i zbog toga je umro, ne od batina. Međutim, isti oni mediji koji su ga... Pa možete čitati zvanične izveštaje, možete se smijete koliko hoćete. Isti ti mediji koji su optužili doktora Peranovića da je on navodno ubio tog narkomana, to su isti ti mediji... A čega on doktor, izvinjam se? Doktor prirodne medicine. Doktor prirodne medicine. I on je, znači ima uspješnost, ne mora on da bude... Ne mora on da bude... To je medicina koja se bavi higijenom i preventivom, koji su se lekari nekada bavili dok veliki novac nije ušao u igru. To nisu lekari. Pa to za vas nisu lekari kao što vi za nas. Nije za nas, ne za nas. To nisu lekari. Iz čije perspektive? Iz koje hoćete perspektive? Pa postoji vaša perspektiva. U Srbiji su lekari. Pokazuju da se u modernu medicinu ulažu ogromna sredstva, a narod je sve bolesniji i bolesniji. Vi imamo da u medijima se reklamiraju ti festivali gde gospodin kaže da retki pojedinci se drogiraju i da to ne treba da generalizujemo. Pa sama ta muzika koja se pušta na tim festivalima je droga zato što u tim pesmama se poziva na narkomaniju, na samoubistvo, na nasilje. Pogledajte te majice koje nose heavy metalci i celu tu koreografiju na Exit festivalu, na Love Festu. To je skup ljudi koji nisu zdravi. Ne možeš da generalizuješ. Kako da ne generalizuješ? Pa ne možeš da generalizuješ. Ja dobijam svaki dan mailove od dece i škole
pošto ja smatram da ovaj sistem obrazovanja nije dobar, mislim da ono što je radio Sveti Sava je dobar sistem obrazovanja, gde su deca učila da čitaju, pišu, učili su moralu i nešto da rade. Ja dobijam svaki dan mailove od dece iz osnovne i srednje škole koji mi kažu da ako nećeš da konzumiraš alkohol, duvan, ako nećeš da gledaš pornografiju, ako nećeš da konzumiraš i nešto jače, ti si izopšten iz društva, smeju ti se, misle da si budala. I veliki, i većina dece prihvata taj sistem vrednosti. Gospodin kaže da je to jedan mali procenat. Međutim, na terenu mi vidimo da je situacija jako loše i vidimo da je maloletnička delikvencija u velikom porastu. Ne, mislim da smo malo svi teze. Ja sam pitao nešto drugo. Mene su interesovali procenti kako je to na selu u malim gradovima, ili isto kao u Beogradu, ili postoje tu neki... Nema, sad je škola, sad je televizija svuda došla, deca se školaju po gradovima i nema tu neke velike razlike. Znači, ovo što sad pominjemo o lečenju, to je svetski procenat i naš procenat se tu uklapa, a lečenje, znači ima postupak kako se leči zavisnost i onda podrazumeva, znači, taj period kad pacijent mora bude u zaštićenoj sredini, to je period, znači, kad se odvaja od supstance, kada se detoksikuje, kada se sanira abstinenska kriza, zatim posle toga ima uspostavljanje remisije i onda znači? Pa da prestaje, znači da ne uzima supstancu, da se fizički i psihički oporavlja i u to medicinski gledano, i zaista to jeste stvarno ko je video da ekstremno loše stanje posle procesa lečenja. Super izgledaju, super, povrate se, divno, kilaža. Svi srećni okolo. Svi srećni, oni super izgledaju. Ali opet se vraćamo na to. Ta ekipa, da tako kažem, vrsta, struktura ličnosti, njih vuče supstanca. I oni se lepo oporave, svi su srećni, međutim, oni nisu srećni. Zato što efekat supstance na njih i njihov sistem je takav da su oni jako vezani za supstancu, ona njima pravi tako jak efekat, od čega su oni zavisni, od tog efekta, od te žudnje. I srećni, nažalost. I onda imaju to efekat, znači doživljaj taj koji oni imaju, je tako njima moćan i toliko, ali to je ta mala sreća ekipa, ta ekipa koja je zavisnika. Ovi drugi što su probali pa više ne uzimaju, oni su mnogo veća grupa. Ali ovi što su nagazili na svoju predispoziciju... A koliki je procent izlečenja? Rekao sam, znači, u zavisnosti od klinike do klinike, od epidemiologije, neki idu od 1%, neki idu najoptimističniji do 10%, ali niko nije više od 10% ikad rekao. Vi mislite da je to dobar rezultat? Pa nemam ja šta da mislim, to je svetska epidemiološka podatak. Samo statistika. Znači, to je statistika. To je slika, ja mislim, jedne medicine koja ima loše rezultate. Dobro, da, to je kakve god ima rezultate, objašnjenje sad čujete, pa možete vi koji se ne bavite medicinom da to primenite. To je bilo nešto. To, kad se bavite amaterski. Kad nauka istražuje narkomaniju, ona vrlo pažljivo odvaja period početka, probanja i ulaženja u zavisnost i stanje zavisnosti, ali između tog početka i zavisnosti ima neki period vremena. On zavisi mnogo od hemijskog sastava droge. Neke izazivaju jako brzo, neke sporo. Ali, užasno veliki procenat, ja vam govorim rezultate istraživanja u Beogradu na reprezentativnom uzorku srednjoškolaca od 1287. Dakle, to nije mali uzorak i važi za ceo Beograd, pošto je slučajno izabran. Dakle, 20% proba i ne ide dalje. Ostali idu dalje. Ne kažem da svi uleću u zavisnost, ali će polako ući u zavisnost ako ne prestanu da koriste drogu. To je ključni moment. Kad uđu u zavisnost, procenat izlečenja je zaista mali. Kriterij u celom svetu nije koliko puta on koristi drogu za vreme procesa lečenja, jer on često je izolovan i nedostupna droga, nego koliko njih ponovo uzme drogu posle mesec dana, šest meseci ili godinu dana. I svi oni se smatraju neizlečenim. Dakle, taj procenat izlečenja je užasno nizak. Kod neki, u svetu postoje samo 10 programa, a možda i preterujem,
deset su vrlo čuveni. Svi su pri različitim univerzitetima, od kojih je tri ili najviše četiri efikasno. Svi ostali su neefikasni. To je tako. Joe, gledajte. Ima nekoliko tačaka što treba da malo vratimo. Prvo, kad pravimo diskusije ovde, to znači mi koristimo reči. Da. Bolje bi da ne koristimo reči kao narkomanija. Dobro. Ajde. Zavisnost da. Može za droga, može za pornografiju, može za hrane. Koliko imamo mi u Severne Amerike ljudi koji izglede kao slon. Oni su zavisni na hrane. Sve zavisnost što ne možeš da kontroliše su opasne za ljudska tela. Dobro, a danas pričamo o ovom. Ali mi treba da to konstatujemo. To je prva tačaka. To je problem da čovek ne može da odluči za svoj mozga da se drži kako hoće. To je prvi problem. Drugi problem. Mi smo videli u Kanadi i sada u Amerika da nivo ubijanje ljudi ko umre od korišćavanja droga, je pala po 90% kad smo legalizovali marihuana. Zato što marihuana ne može da te ubi, ti ćeš pada na nesvest ili padaš da spavaš. Pre što možeš da se ubiš. U istorije korišćavanje, poznat korišćavanje marihuana, niko na planetu nije ubijen. Niko nije umro. Niko nije umro od marihuana. Samo kažem da ako hoćeš da čuvaš života ljudi, neki put treba imunizacija. Kao primjer, ako si, ne znam da li ti primiš inokulacija, ali ja sam primio MMR i prote rubela i tako dalje kao dete. I to znači ti daješ malo otrov da telo se brani. To je imunizacija. Marihuana funkcioniše u Kanadi, u Amerika, kao imunizacija protiv heroin, protiv crystal methyl amfetamin, gde na selo se koristi više nego u grad. Ima selo... Da više se u selu... Pa to se da, zašto kad živiš u Amerika ili u Kanada, a živiš u selu i treba da voziš 2 sata do prodavnica, šta imaš da radiš? Nema žene nigde, nema social club, nema noćni klub, ti živiš tamo bez nikoga. I dolazi čovjek, ti prodaje malo crystal methyl amfetamin i ti si u raj. I zavisnost na taj drog u Midwest, srednja zapad Amerika, kao je epidemija. Epidemija. Nema noćni klub. Nema socijalna život. Nema društva. Sve u kuće. A to je epidemija ko ubi ljudi. I zato je marihuana tu dobro. Kad su legalizovali marihuana, pala je korišćavanje taj drog, crystal methyl amfetamin, po 90%. A ljudi može da puši marihuana, spava, doživi. Drugi ljudi su ubijeni. Jonas, smo te prekinuo ja ili? Samo još malo da idem na ovom putu. Kao primjer, ja nisam probao alkohol do 20, može 21 godine. Ja sam rastao u veoma konservativna familija. Sve je rođen dan kod kuće. Stigao sam kući u 10 sati noćne. Spavao sam kad je bio red i to je to bio. Ja mislim da sam imao 20 godina kad sam probao da probam pivo. Svi moji drugari tamo u Kanadi su krenuli od 15. A to je bio nelegalan, ali kod kući nema probleme. Stari brat ili komšija ide. A kad ide, znaš koliko je to problem u Kanadi? Vi ne možete da razumete. Vi možete na svakom prodavnicu, na svakom čošku ovde u Beograd kupiti alkohol. Normalno. U Kanadi, u moj rođeni grad, ima 2 prodavnice za alkohol. 2. Tamo kao vojna objekat. 3-4 policajca za ulaz podavi tvoj karta identitet da imaš pravo da kupiš alkohol. Tamo uđeš. Naravno, nećeš da dođeš od 200 km
zato što nema u šumu negde. To znači, voziš 200... To je prazna priča. To je životna priča. Moj život nije prazna. Čekaj, Mirodim. Ne znam gde ste vi živeli na planetu. Ja sam živeo 27 zemlje. Ja imam dosta u moj život da pokažem. Kad ti pričaš, šta ja radim? Ja slušam. Da naučim nešto od tebe. Imaš tvoje iskustvo, ja imam moj. Moj iskustvo ja podelim tebe, kao prijatelj. Ja ti postavim pitanje. Daj malo da ja ti pričam, ti pričaš nazad. Ajde, ovako. Samo neko na vezi i nastavićeš onda razgovor. Sad neko čeka na telefonu. Okej, nastavićeš. Dobar dan, izvolite. Halo. Gospodine Vanja, da vas pozdravim. Hvala. I mogu da vam poželim još ovako uspešne emisije i ovako da dovedete goste. Pa od njih zavisi emisija. Ali dovedete goste koji imaju i nešto lepo da pričaju. Jer ovo zaista je neizdrživo slušati. Ja koliko znam i koliko imam godina, ovo se događalo samo kako je došla ova situacija posle bombardovanja, posle embarga, posle inflacije. Inače, sva su radnička deca nastradala od ove silne droge i od silne marihuane i što gospodin Bosnić to odobrava u neku ruku, kako je to, one svesti se i ovo i ono, ali ne može da umre i šta ja znam. Sve je to, gospodine Bosniću, veliko zlo sa zapada nama došlo, a što je najvažnije iz Amerike. Ja ne znam, eto, naši divni ljudi koji su cenjeni u celome svetu, naučnici, počeo Mihajlo Pupin, Alas, onda Bošković, Ruđer Bošković, Nikola Tesla, ceo svet je priznao naše nauke. Sportiste takođe, sve lepo u Srbiji. Ja ne znam, gde ste vi živeli, ako niste živeli u Srbiji, da se setite nečeg lepog i nečeg dostojanstvenog i nečeg što smo imali ljudske vrednosti, sve dok nije došlo zapadnjački ovaj lobiranje, ovaj haos, ovaj užas. A sada kažem i gospodinu ovome do njega što sedi, Miroljubu. Molim vas, Miroljube, vi ste završili geodetski fakultet, koliko sam vas razumela. Imate i te kako fakultetsko obrazovanje, do neke i te kako se lepo izražavate i lepo postavljate. Ali bi vas molila, ostavite se ćorava posla i nemojte kukati na naše školstvo i na naše obrazovanje i na našu decu da su, eto tako, da ne trebaju da uče, da trebaju da su privržena porodici, radu, poslu. Pa taman posla, svi imaju prava da uče, i ona u selu, i ova u gradu, i da se vodi računa, naravno, o deci. Ovo zlo mi nismo imali sve dok zapad nije došao ovde, dok nas nisu ispotabali, izbombardovali, pa mi radnici, sad smo u penziji, sad nas ubijaju deca za drogu. Koliko je slučajeva se samo toga desilo? Pa da li ljudi znate da pričate nešto lepo i da molite tu decu da dođe do izražaja nešto lepo i ljudski, nešto vredno. Ja vas pozdravljam, ali smučilo mi se je. Hvala veliko, upravo pričamo, se ne bi događalo. Samo da odgovorim na taj prvi deo. Samo ja mogu nešto kažem. Mislim da, hvala prvo što ste zvali, ali mislim imate kratko pamćenje. Ovo nije tek od 2000. godine, nažalost. Možda je najgori period bio 90. godina, kad su letele i sekte i droga malo više u ovaj kraj. To je deo i specijalnog rata uvijek. Ali dobro, evo, gospodin Biba će vam malo kasnije reći kada je to krenulo kod nas. Ali znači nije to baš od 2000. Bilo bi dobro da je od 2000. godine. Prekinuo sam te malo prekinuo. Samo da odgovorim taj prvi deo koji je povezan za mene. Gledaj, ja sam došao ovde u 90. To znači pred rata, pred rušenje Jugoslavija, pre sve ovo. Tako sam bio iznenađen da sam vidio na ulicu da ljudi imaju pravo da nosi pivo u ruci. Odmah bi bio uhapšen u Kanadi. Odmah uhapšen. Ako izlaziš iz kući na prolaz do kuću za pivo u ruci, odmah si uhapšen u Kanadi. To je prvi stvar. To znači, to nije došao iz zapada. Drugo. U 90. Prvi, izvini. Ako to pivo stavite u kesu, možete slobodno. Ne, sada. U Montrealu. I u New York. A ne u moj provinciji. U moj provinciji imam prijatelje koji je sada u sud zato što on živi pola kilometra od autoput. On je imao rođendan, stavio neki mali rocker ispred kuću. Sedio sa flaše u papir i pio je pivo kad deci ugrogu unutru kući.
državna, federativna policija su došli, ne provincija, nego federativna policija su bili na glavni autoput sa dvo oko, gledali su njega, vozili su njega put do kuću, pola kilometar, uhapsili su ga sa lisice do zatvora. Danas, u Kanadi, u papirna flaša, kesice. To znači, to nije došao iz Kanada, prvo. Drugo, tako sam bio iznenađen u 90, kad sam ušao u akademiju. Ako vi znajte noćni klub akademije, ne znam, ja im pre 108 godina, ne znam da li sam mlađi ili isti godišnji ovde, ali u noćni klub akademije, u 90, uđem u klub, prvi put u život, hodim 5 metra unutra u javni klub Beograd, centru grad na Knez Mihajlova. Neko me nudi joint, marihuana, manje nego 10 metra od ulaz. To nikada u životu nisam vidio u Kanada, ikada. To znači, to nisu proizvod bombardovanje, to nisu proizvod bombardovanje. Ma daj, nemoj da pričaš, čekaj, ja podelim moje iskustvo. Ti kažeš... Živio sam ja u Americi, pa znam da nije tako. Znam, tako si od... Može, ako uđeš u noćni klub u Amerika, ne znam sada, zato što je legalizovan, u 90-ti uđeš u noćni klub u Kanade, u Amerika, i neko te nudi joint u klub, ti si nazad, odmah. Dolazi ljudi ko tamo, miris od marihuana dolazi do tebe. To je druga priča ovde. Nažalost, gospođa koja je sada zvala, možda nije bila nekoliko godina u noćni klub u Beograd. A možda nije bila u 90-ti u noćni klub u Beograd. Ali u 90-ti, tačno, pred rata, u 90-ti, u noćni klub u Beograd, jedan od više underground, ali veoma poznat klub, možeš da dobiješ od ulaz, od nepoznata čovek, joint u ruci. To znači, nije došao iz Amerika, ovo je globalna stvar. Japan, Kina, Afrika, Australija, bilo gde, ovo je pitanje sada droga, konsumiranje i lične odgovornost. Da li si porasta čovek i da li si odgovoran ili nisi? I ja mislim da veći problem je da ima dosta ljudi ovde u Srbiji ko nisu odgovorni. Ima ljudi koji ima 35 godina, živi kod majke, živi kod oca. To je dovoljna granica, ima i više. Odrasli muškarci za 33 godine živi kod oca i majke. To se ne vidi u Kanada. Nigde. 18, 19, 20. Napoje! Ovde živi kod mama, kaže, mama kada, u 11. jutru se probudi, kaže, mama kada mi je doručak? Ej, kakve su to Srbi? Srbi, u prošlost, moj otac meni rekao, u 5.30. jutru, moga tata je došao, kaže, imaš 30 sekundi ili bacam voda na te. E, naljutio si mnogo ovoj... Pa ne, on nije ljut, ja sam ga aktivirao, on je tako miran čovek, da neki put treba da ga aktiviraš. Ne, ovo samo nije tačno što priča John Bosnić, znači, na zapadu se droga konzumirala mnogo, mnogo pre nego što je došla ovde. I tačno je što kaže ova gospođa da smo mi bombardovani 99. jer od 2000. od 5. oktobra i pre je bilo droge i nemorala, ali posle 5. oktobra su krenuli, znači, kao lavina, kao svi demoni iz pakla da su izašli. Ti pričaš o demokratska stranka? Pa ja pričam o tom sistemu koji nam je uspostavljen posle 5. oktobra. Ali ono što ovde je zanimljivo, znači, John Bosnić promoviše marihuanu i hoće da kaže da kad bismo sad legalizovali marihuanu, ljudi bi manje konzumirali heroin i druge droge. To su samo činjenice. Što nije istina, ma to nije tačno. A ja ću samo da kažem da, evo, nabio sam pre nekoliko dana knjigu iz 1910. i 1904. koju je objavio čuveni srpski lekar Milan Jovanović Batut. To je serijal knjiga zajedno sa drugim srpskim lekarima koji se zove Zdravlje. I to je izlazilo i prodavano se u velikom broju primjeraka kojim je doktor Milan Jovanović Batut edukovao narod da zdravo živi, da se sačuva od bolesti. Znači, higijena, prevencija. Ja mislim kada bi doktor, ja mislim da se sad doktor Milan Jovanović Batut prevrće u grobu kad vidi kakva se medicina danas promoviše ne samo u Srbiji, nego i u svetu, pogotovo u Srbiji. Ja sam u Americi studirao... Na koju medicinu misliš? Znači medicina koja je zasnovana... Znači ja govorim o medicini kojom se bavio Milan Jovanović Batut, koja je zasnovana na higijeni i prevenciji.
Doktor Emir Solaković iz Sarajeva je nedavno na Međunarodnom danu zdravlja gostovao na jednoj televiziji u Sarajevu i rekao, kaže, znate šta, mi na medicinskom fakultetu o higijeni i prevenciji praktično ništa nismo ni učili, jako smo malo učili. Ja sam studirao u Americi na medicinskom fakultetu i završio sam koji se bavi higijenom i prevencijom, za razliku od gospodina koji osporava tu medicinu. Znači, ja se bavim onom medicinom i moj institut za prirodnu medicinu kojom se bavio Milan Jovanović Batut. Znači, da se priča o higijeni, o zdravlju. Recite mi danas, evo i on, ili ti, ili on. A ko se bavi danas u Srbiji savjetom ljudi da zdravo živi? Prevencijom, higijenom. Ja dobijam svaki dan mailove od dece koje mi kažu kako idu na ekskurziju. Kako njihovi nastavnici konzumiraju duvan i alkohol. Neki puše i marihuanu. Kako ih vode po diskotekama. Znači, mi bi valjda trebali da ta prosveta bude u funkciji kao u vreme Svetog Save, da se deca edukuju, da zdravo žive. Nažalost, mi imamo problem da čak i roditelji postiču svoju decu da nezdravo žive. Nedavno su jednu devojčicu ubili u nekom kafiću, dvojica su se razbojnika upucala i metak je zalutao, pogodio nju. I oni plaču i kaže, evo upravo je trebala da pozove tatu koji je trebao u 3 ujutru da dođe kolima, da je pokupi dobro dete, đak generacije, vrhunski učnik i tako dalje. Znači, ovde se niko ne bavi higijenom i prevencijom. I kada mi spomenemo higijenu i prevenciju, gospodin skače, drugi skaču, ja ću navesti jedan podatak. A milioni, pazite, milioni evra se ulažu... Ulaže se u konvencionalnu medicinu, mi vidimo da se otvaraju klinički centri, milioni se ulažu, a zdravlje nacije sve gori i gori. I najviše samo još jedan podatak koji je izneo doktor... Dobro, još jedan pa čujemo desu stranu. Doktor Robert Mendelson u svojoj knjizi Ispovest medicinskog heretika, jedan poznati američki pedijatar, je rekao, izneo podatke koji su rađeni. Kada lekari konvencionalne medicine, pošto je ovaj gospodin ovde što sedi, ja ga poštujem, ali ne sviđa mi se taja medicina kojom se obavlja. Kad lekari konvencionalne medicine štrajkuju, smrtnost u populaciji opadne. U Izraelu kad je bilo štrajk lekara mesec dana, smrtnost je pala za 50%. Znaš kako? Lekara ili kod pacijenata? Kod pacijenata. Zašto? I znaš kako su to saznali? Tako što su intervjusali vlasnike pogrebnih kompanija i rekli su, kaže, kad lekari štrajkuju, onda lekari više, onda narod ne ide kod njih, nego se snalaze na neke druge načine i smrtnost u populaciji opadne 50%. Ja bih volao da vidim to istraživanje. Imaš u knjizi Ispovest medicinskog heretika od doktora Roberta Mendelsona, od njega je objavljeno kod nas i mnoga druga istraživanja mogu da... Čini je heretik, to je malo... Pa zašto? Njega su proglasili heretikom zato što je on govorio da se konvencionalna medicina ne bavi higijenom i prevencijom, kojom se i bavio Milan Jovanović Batut, nego sintetički lekovi, stalno zataškivanje, pa nije to, na Vezit festivalu od 50.000 ljudi možda se njih 5 drogiralo ili 7, tamo što je onaj umro. Nije on umro od droge, nego je bio, kaže medijo, kaže, bila prehlada, produo ga vetar, ujutru bio nekad, razumije, znači nije on umro od droge. Tako da, evo, i u prošloj emisiji gospodin je rekao, ovaj koji sedi ovde, kaže, u malim količinama alkohol, duvan, marihuana, heroin, u malim količinama su lekoviti, ali ako se uzime u većoj dozi, onda mogu da budu opasni. A ko je to rekao? Evo je gospodin ovdje, ima video. Je to rekao, ima zapisan. Ja bi tebe molio, kad sledeći put okupiš inženjere geodezije, da ja dođem, da ja kažem nešto o geodeziji. Ja sam završio medicinu, gospodine. Ja sam završio medicinu koju vi ne prihvatate, kao što ja ne prihvatim vašu. Vaš gost i naš drugar, on je jako simpatičan i medijski ovako atraktivan, ali ovo... Blage veze nema. Znači, ovo kompletno od početka do kraja što on govori, on je meni simpatičan, ali to nema blage veze. Znači, posebno što neko odrastao čovjek u ovim godinama kaže, on ne priznaje medicinu. On čovjek ne priznaje medicinu, nego priznaje higijenu i preventivu. Pritom kaže, meni i ljudima koji to znaju, na medicinskom fakultetu postoji predmet higijena. Znači, predaju ozbiljni profesori higijenu. Mi svi imamo ispit higijena. Znači, mi to svi radimo. Imaju ljudi koji se bave time. Imaju čitav jedan spektar sistem higijene, preventive. Cela medicina, svako od nas u svom segmentu radi preventivu. Znači, tako da ovo jeste, onako kažem, možda medijski iz nekog razloga interesantno, ali ništa nije tačno. Prosto nije tačno. Znači, simpatični gospodin Miroljub je simpatičan, ali priča nešto što nema blage veze sa životom. Znači, nije tačno da je zdravlje nacije sve gori i gori? Pa nije tačno, zato što procenat, znači, pošto sve te takve tandrljanja nekad, te vrste, znači, postoji nešto što se zove epidemiologija. To je nauka koja se bavi procentom oboljevanja.
Znači, tu što vi kažete, vi bi sad trebali da izvodite podatke, da kažete imamo povećanje ove bolesti, one bolesti, epidemiološki, kako se radi stručno. Međutim, vi kažete onako opalite, sve je gore, na osnovu čega, sa čim poredite, koja je metodologija. Znači, taj način, zato vi niste lekar, a mi jesmo lekari, što se mi bavimo naukom. A mi ste bavite špekulacija nekim pričama, u okviru oboljevanja. Znači, postoji 1% oboljevanja u populaciji koji je prilično stabilan i isti. U malim oscilacijama. Znači, to što vi pričate sad je u porastu, morate da imate neki naučni dokaz, ne da vam je neki drug rekao. To objavljaju vaše institucije. To vaše institucije objavljaju da je porasto bolnik od raka i onda vaša koleginica Danica Grujičić kaže da je to zbog NATO bombardovanja. A mi smo treći u svetu po pušenju duvana, a žene drugi u svetu po pušenju duvana. Da li je to povezano sa kancerom ili nije? To također nije tačan podatak. Nije tačan podatak. Znači, vaši podaci nisu tačni, Miroljube. Simpatični ste, ali vam nisu tačni podaci. Šta da radimo? A ja ne znam kako se onda vi medicino bavite kada ovo ne znate. Ovo je osnovne stvari. Vi bi zvolite. Pa, narkomanija je najmanje problem medicina. Medicinski problem je onda kad je zavisnost u pitanju. Ali mnogi faktori pre toga koji dovode do toga da dete počne da koristi drogu i da nastavlja da koristi, naroče da nastavlja drogu, nemaju veze s medicinom. Imaju veze sa mnogim drugim stvarima, imaju veze jako velike sa ličnošću. Tu je kolega potpuno pravo. Ali ono što hoću da kažem, suština borbe protiv toga jeste prevencija. Da. Ali ne prevencija tipa koji kod nas postoji, da mi držimo predavanja o tome zašto je droga štetna, kako je štetna, koje vrste droge postoje. U svetu postoje egzaktni dokazi da ti programi ne imaju nultu efikasnost, efektivnost, tako se gleda. Ako se na taj način da... Samo još jedno. Izvolite. Ma može dete da bude sasvim okej, može da bude roditelj sasvim okej, ali kad ga vršnjačka grupa dohvati, u kojoj postoji dosta narkomana i koji ga prisili da počne da koristi drogu, on će postati narkoman. To kaže onda ako mu se svi... Ako ima strukturu. Ne može samo tek tako. Mora da i strukturu ima da bi mogao. Ma ako nastavi da koristi heroin, postaće kako god je struktura ličnosti, postaće zavisno. Samo na vezi nekako. Dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan. E, izvolite. Važljivo slušam od početka vaše emisije, vaše goste. Ono što sam primetila odmah, da to u startu je sledeće, da vaše gosti se bave sučeljavanjem sopstvenih ličnih mišljenja. Odnosno da izuzetno mnogo energije i vremena troše kako bi odbranili svoje lične stavove i mišljenje, a kako bi se primetila da su nema neke posebne veze sa samom temom. Da budem konkretna ovako, ono što sam ja vidjela i što sam radila sa decom. Dakle, osnovni, neću reći problem, da si izvim sebe, da čuvam ti emocijalno stabilnost deteta. Vidjeti gde je uvijek, da ću pratiti pomoći deteta od njegovih malih nogu. Ako postoji emocijalno stabilnost, fizično, da se vratiti pomoći na to. Konkretno, jeste da deca i naše deca žive u porodicama, kada što nemaju pod nekima navoda mnogo vremena, to znači imati vremena kada su pogledom projekta 180. Znači, biti li zaista sa roditelj. Dakle, nemaju mnogo vremena da se posvete uključivanju svog deteta, oblikom njegove ličnosti. U kakvom je ličnosti žate to dete? Dakle, svi su roditelji dobri roditelji, samo što znali to da budu jednostavno ne znaju. Dakle, ne treba nikog anticipirati narkoma na ovo odnosno da se ne pomaša u njegovom razvoju, da treba sanirati šta je uzrok, gde je uzrok, kako da se odrasta, koliko je emocionalno stabilno ili nije, kako je okruženje. Danas, posle mnogi naučni radovi koji su dokazali da sredina, okolina, da se utiče i na genetiku, i na predispoziciju i tako dalje. Dakle, vrlo široko, ali prvim akcentom da to
obratimo pažnju na emocionalno stanje i stabilnost naše zajednice. Mogu da vas pitam nešto? Ja se nisam otišao, samo da vas pitam. Koliko pričate o ovome? Ima li u vašem okruženju slučajeva o čemu govorimo? Dakle, deca koja su skrenula s puta i kako pomoći? Da li kažete prijateljima ako ste to primetili? Ja znam, to nije lako uraditi. Halo? Da, slušam. Bilo je vrlo teško kada jednog dana svi ti ljudi postanu, da kažem, odrasle ličnosti. Njima je već dovoljno teško da stanu ispred ogledala i da kažu, ja sam neko koji u svom životu morao. Znači, to je sredina, to su okolnosti, bukvalno nešto ga je naterao, to je taj uzrok, nešto ga je naterao, da li sad koji oblik zavisnosti, da li pušenje, da li droga i tako dalje. Uglavnom, ja se zalažem i radit ću na tome naredne godine i period koji dolazi. Dakle, da deca zajedno sa roditeljima, jer vrlo često postoje takozvani needukovani roditelji. Danas svako može da bude roditelj, ali to tako imam sve roditelje koji se nikad ne žele edukovati. Nisam sa njim što su roditelji, da sve najbolje znaju, da su najbolji prijatelji svoje deci, a vrlo često to i nisu. Znači, zalažem se za to, da svako ima pravo, jer recimo, ono što ja vidim, da deca nemaju pravo da priče komunikacije. Osnovna je komunikacija, ne razgovarati sa svojim decom, ne imati želju da čujete svoje dete, ne morate čuti šta dete ima da saopšti. Sad tu nema veze Amerika, Srbija, gde smo mi na ovoj planeti. Imamo ista srca, imamo iste želje, imamo iste strasti i tako dalje. Hvala vam veliko. Hvala vam veliko. Mogli idemo samo na kratku pauzu pa ćemo se vratiti brzo u studiju. Poštovani gledalci, emisija Posle ručka, pre ove kratke pauze, imali smo jedno uključenje. Eto, čuli smo nešto da je sve nam je krenulo od 2000. godine. Dakle, vezano za drogu, čemu pričamo. Je li to tako, gospodin Bigman, ili ne? Možda drastičnije, ali... A kolega malo pre rekao da je droga večna. Ona jeste zaista, od kako postoji istorija čovečanstva, postoji i droga. Ali... Ozbiljno kretanje napred u Srbiji, kad je narkomanija u pitanju, jeste onda kad je počeo organizovani kriminal. Organizovani kriminal je počeo 90. godine zaslugom naše državne bezbednosti. Između ostalog, narkokriminal u Srbiji počeo tada. Od tada pa stalno se povećava. I to sada povećanje je nezavisno od stranaka, vladajuće partije, ovo i vlada ili slično. Jer, recimo, 2010. godine imate stopu oko 10% korišćenja droge među učenicima. 2016. godine već imate stopu 17,7%. Gotovo 100%. I to je, dakle, to raste i to, bojim se da će da napreduje. Ali mi smo još uvek u rangu zemalja koje imaju nisku stopu. Ja ću vam navesti... Češka ima užasno visoku stopu u Evropi. Nordijske zemlje imaju bolju situaciju od nas, ali najveću stopu nedostižnu ima Amerika. 46,8% stanovništva koristi drogu. Je li to ono korišćenje? I to drogu, ne alkohol, ne nikotin, nego drogu. Zašto podeliš alkohol od droga? Zato što sve spada... Jeste, samo to. Samo to. To je jedna iluzija. Linija između alkohola i droga. Zato što više ljudi umre od alkohola nego od bilo koji zabranjene droga u Ameriku i Kanadi. Mi ne govorimo ovdje od čega ljudi umiru, nego od drogama. Ja pričam o izgubi. Ja pričam o gubitak života. Ljudi ko umre od korišćavanja stvari ko su gurana od strana vlada. Vlada ima svoj porez na alkohol. Vlada ima svoj porez na tobako u Kanadi. To su milijarde u pitanje. Oni su najveće drog dilere na ceo zapad. Vlada. Vlada gura alkohol. Pa gura i drogu. Alkohol svugde. I ubi više nego... Nemojte, molim vas. To su ozbiljne... Prihodi od droge su mnogo veći nego od alkohola. Prihodi od droge su mnogo veći nego od alkohola.
takozvane droge su veće psihoaktivne substance. Prihod od veštačkih droga nisu uopšte više nego alkohol. U Kanadi... A to je crno tržište. Ne, pričamo crno tržište. Jeste, nekoliko dilere imaju prihod, ali za njih to je velike pare, kao 100.000 euro. Jedan diler u Beograd može u džep da ima diler u svoj komšu. A država s tim nema ništa u Americi. U Kanadi mi pričamo o desetina milijarde u državni nivo za alkohol. Desetina milijarde. A koliko uzimaju crnih para od droge? Od droge? Od veštačke droge. Da, od sintetičke droge. Isti priču. To su, gledaj. Kokain je droga. Okay. Dakle, nije veštačka droga, nego prirodna droga. Da. I 700 milijardi dolara u svetu se obrne od droge, od te četiri grupe. Na svetu, pustite, ne u jedna država. Pustite, ne, u svetu. Pa to je nula. Prema alkohol, to je nula. Mi stižemo do 103 milijuna oko svet na alkohol. Ajde, samo da završim. Ne bih želeo da branemo ni jedno ni drugo. Da završim frazu ovdje. Bio sam u sred fraza. Ja bih volio da se vratim na ta fraza gdje sam počeo. A vi možete ka... Ali, gospodine, alkohol se pominje zato što je to psihoaktivna substanca. U celom svetu to stručnjaci smatraju istom grupom. Nikotin, alkohol, amfetamine, droge, razne vrste droga i slično. Čak i nešto što se zove lepak ili benzin, benzol. To su psihoaktivni svi. To znači, mi imamo ovdje u Srbiju komisija za psihoaktivne substancije. Ali oni ne priznaju da je alkohol psihoaktivni substancija. Kako ne priznaju? Pa čovjek kaže da je... Ne, nije zabranjeno. Nije zabranjen, imaju komisije ko zabrani psihoaktivne substancije. Dobro, znači ovo u suštini nije sporno. Gospodin Joe kaže jednu stvar... Jovan može. Slobodno. Ovo što kaže gospodin Jovan u suštini jeste tačno, samo nije tema. Znači, već smo na početku nabrojali da psihoaktivne substance spada alkohol. Ovo što je rekao, sve je tačno. Tačno je da je alkohol tako zastupljen, da je toliki prihod. Svi znamo ono zabranjeno pušenje bez akcizne markice. Znači, glavno je da jure ove što prodaju sečeni duvan, nema akcize, nema poreza. Znači, države veliki profit imaju od legalizovanih psihoaktivnih substanci. To je činjenica. To je sad potpuno druga priča o licemerju savremenog sveta, gdje ti psihoaktivnu substancu koja može da nanese neku štetu održavaš u legalizaciji da bi imao prihod. To je sad jedna priča. Meni je jako zanimljiva priča gospodina Jovana zašto ova iskustva Kanade, koja je jedna od bolje organizovanih i uređenih zemalja, kako i zašto mi ta iskustva, recimo ovo o kontroli alkohola, o kontroli koju oni imaju, koju su uveli, zašto mi to nemamo neki način da te ljude i te sisteme koji su profunkcionisali, koji imaju svoje rezultate... A da li legalizacija droge? Da, ne. Ne, ali čuli smo kako kaže da tamo ne može da se desi u nekom klubu da neko nekom daje marihuanu i tako dalje. Znači, meni se taj deo priče svideo. Ja nisam nikad bio u Kanadi. Svidela mi se ta priča o zajednici koja tako brižno i pažljivo pazi na svoje građane. Taj deo mislim da bi bilo dragoceno i korisno to iskustvo da se podeli i da pokušamo da li mi možemo nešto od toga da primenimo i iskoristimo od tog iskustva, jer svaka stvar je negde bila pa neko je nešto probao. Ajde da vidimo ko je uspeo. Imamo samo na vezu. Da vidimo šta je neki rezultat. Da, preskočio si na ovaj deo. Da podelimo iskustvo. Ajde, neki rezultat. Imamo nekoga na vezu samo. Dobar dan, izvolite. Hvala, dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Prvo, tema je dete koje je izgubilo život zbog narkotika, psihoaktivnih substanci, nebitno, ali ljudi to je narkomanija.
Znači, ne možete pričati o zavisnosti. Zavisnost može to... Mogu ja gledati televizor 24 sata dnevno i to je zavisnost. Ovdje pričam o narkomaniji. Da. Ja vam pričam iz svog ličnog primjera. Izvolite. Imala sam to u porodici. I kako to, hoćete ispričati, Slavon, ako vam nije... Da, naravno, nije mi, zato što se radi o mojom ličnom sukobu. Apsolutno, nije u pitanju, ja ne znam, šta ovdje svim ljudima, šta god je loše, dolazi se s zapada, došlo je 2000, ne, nije tako, bilo je ranije. Naravno. Mislim, možda je nekom gospodin Miroljub medijski simpatičan, ali ja se savršeno slažem s ovim doktorom da on malo te već sam drnja svaki put sa mislim. A hoćete im ovaj primjer, ako nije, da malo ispričate? Hoću, kako ne. Bilo sam u braku. Da. Znači, bilo sam u braku sa narkomanom. Znači, radi se o heroinu. Ljudi, nazovite nešto kako kajin, heroinu. Ne znam, tablete, prava, kant, mislim, o čemu mi pričamo? Niko ne priča o heroinu, o kokainu, o raznim vrstama droga, sve nešto zavijeno, sve nešto, ja ne znam. Mogu da vas pitam nešto, jeste vi znali, pre ulaska u brak da niste? Ne. A kako se to dogodilo kad saberete sve, šta je bio uzrok? Šta je bio uzrok tome, kad danas razmišljate trezveno? Zašto ono što... Da, jel imate decu? Sa njimo, hvala Bogu. Mislim, šta je bio njegov uzrok, ne znam. Ja znam da iz svog iskustva, znači, ja sam prolazila kroz, ne znam, svakih 20 dana kroz... Govorim vam srpsku. Kroz udanje. Na suvo. Ja idem ujutru u 4 sata se budim, idem na posao, znači celu noć ja preduzavam neki neko samo zidanje. Ovaj gospodin koji je, ne znam, levo, desno, doktor Radovanović. Psihijatar. Potpuno u pravu. Ja se slažem sa tim. Ja imam to iskustvo. Znači, ja sam na kraju u svom tom okruženju shvatila da je to, da mi, ja ne znam, vrlo mali broj ljudi ništa ne koristi. Ja sam imala devojku na poslu koja ne puši cigarete. Znači, nije pušač. Cura nije pušač. Ali je donela na posao i puši puši marihuanu. I okej, okay, ja se slažem sa ovim gospodinom kako se vred Bosnićem. Okej, okay, ja to delim nekako tako. Mislim, verovatno nisam u pravu. Ali opet mi je to nekako laganje. Heroin. Ljudi sa heroina. Ja iz okoline svog bivšeg muža. Reste li, ja kako se završilo? Jeste vi još u braku sa gospodinom? Ne. Jer ja sam shvatila, znači, ne postoji nešto što ja nisam pokusala, shvatate. Znači, išla sam na lice, na ružno, na molbe, na tlač, na tuču, na razbijanje po kući, na koliko je to mene koštalo psihički, koliko me je koštalo materijalno. Okej, materijalno. Znači, bilo prošlo, vratit će se. Meni, moje godine, moje živce, ne može ništa da vrati. E sad, u pitanju, znači, nisu u pitanju, ljudi tu su u pitanju porodice. Znači, ja samo mogu da zamislim roditelja kojima je djece narkoman. Ja, hvala Bogu, imam svoju decu. Mislim, nemam problem sa te strane, sa tim, ali imala sam, znači, sa suprugom od kog sam mogla da se odvojim. Zamislite roditelje. Mislim, to je uzor. A recite mi, kako ste se odlučili da prekinete sa tim? Kako? Da. Pa prvo ovako, materijalno me
upropastio totalno. Videla sam na kraju psihički da ja nisam okej. Da ja imam dva izbora. Ili ću ja da skrenem, ili ću, ja ne znam, više ništa nisam videla lepo. Meni se više nije izlazilo na ulicu. Znači, ja sam samo razmišljala o tome da u mojoj okolini više ne postoji normalna osoba. Znači, da pritom, znači, svih tih 9 godina u braku, ja nisam koristila ništa od svih vaših institucija. Mislim, bukvalno nisam. A recite mi, deca, kako ste njima objašnjavali šta se to događa sa ocem? Ne, nisam objašnjavala ništa, niko ništa nije znao. Videla sam, mislim, jednostavno, malo to ne je bilo ono sramota. Da moja majka nije znao, niko nije znao. Je li to ostavilo neke posljedice na decu sad ili ste uspjeli da se izborite s tim? Da li je to ostalo neke posljedice, taj deo života zajednički, na decu ili... Na moja deca bi se zapisala za moja deca svoj ljud. Moja deca nisu živjela za nama, moja deca ne živjela našoj državi. Ja sam čak sa suprugom promenila državu, vratila se u Srbiju, u Beograd. Ne bih okolinom... Hvala veliko što ste zvali. Slobodana, to je tipična priča. Pa tipična je kad se desi, znači, zavisnici opijatni imaju, potpuno im se promeni, znači, isključivo se bave nabavkom supstance. Znači, 24 sata različa kako da dođe do to. To im je, znači, potpuna obsesija. Ja sam jedno kratko vreme radio u zatvorskoj bolnici, i recimo, tamo su bili neki ekstremni slučajevi. Naprimjer, jedan koji je prodao crep sa kuće. Znači, on je sve prodao iz kuće i onda je skinuo crep i prodao crep. Iako kiša pada, ali nema veze. Jedan mlad dečko koji je uništio tu svoju porodicu, oni su ga preselili u jedan stan koji su još imali da živi sam, da ih više ne maltretira. Kad su sestra i majka jednom došli da ga obiđu, našli su ga na dušeku, u celom stanu nije bilo ničega, skinuo je parket, skinuo je prozore, izvadio i prodao. I samo on na dušeku skinuo je utikače i sve prodao za drogu. Znači, to bolest zavisnosti u tom stepenu je strašno. Ima li tu pomoć? Pa rekli smo pomoć da se pokuša lečenje, da se sanira, mora biti uporan svako, mora imati nadu, mora imati veru, mora se truditi svako, ali kažem, teška, jako teška bolest. Miroljev, kad tebe sluša čovjek, pomislio li da si ti čovjek bez nade da može da se promeni nešto? Pa ja mogu da navedem primjer iz Amerike, ali koji je pozitivan. Kako se roditelji bore za svoju decu? Ono što je opšte poznato, uvek će neko da kaže, da vidimo naučne istraživanja, da vidimo reference i tako dalje. Ono što svako i ko je slep može da vidi i da zna jeste gde deca se prvi put susreću sa drogom. To je u školi. Znači, to je opšte poznato. I ja imam stotine hiljade pisama dece koji mi kažu da su pod strašnim pritiskom svojih vršnjaka i verbalnim i fizičkim i seksualnim nasiljem su izloženi zato što neće da budu kao većina ili kao jedna manjina koja maltretira većinu i onda ta većina, i kad pogledate šta se radi na tim maturskim večerima, to je strava i užas. I onda u Americi postoji nešto se zove homeschooling ili kućno školovanje. Kod nas postoji taj zakon, ali roditelji nisu zainteresovani kod nas za takvu vrstu obrazovanja dece. Znači, obrazovanje dece kod kuće, jer su roditelji zaključili u Americi, ti koji drže do tradicionalnih vrednosti, da će svoju decu jedino moći da sačuvaju tako što će kod kuće ih obučavati, na kraju godine će da položu ispite i tako je školu završio Novak Đoković, najpoznatiji svetski teniser. On, nedavno je njegova majka dala intervju, tad sam prvi put saznao, on je samo prva 4 razda osnovne škole išao u školu,
A osnovnu školu je od petog do osmog razreda i srednju školu završio tako što je na kraju godine polagao ispite. Pa da, ali imao je obaveze sportske. Ti možeš da napraviš svom detetu obaveze kod kuće, da se uči nešto da radi, obučavaš ga iz tih predmeta koje će na kraju godine da pomože. Ali postaje asocijalan, nema druženja. Nije tačno da je on postaje asocijalan ako ti... Pa pre 200 godina nisu postojale škole, pre 300, pre 500. Pa nije isto i danas i pre 300 godina. Pa nije tačno. Ti svom detetu biraš društvo s kim će da se druži, a ti ako tvoje dete pošalješ u obaveznu školu, neće on postati asocijalno, nego ćeš ga vaspitavati i praviti mu ti društvo, birat ćeš mu da dete ne dođe od pritisak okoline, da se drogira i da radi mnoge druge stvari, a nastavnici su... Znamo koliko tolerantni za takvu priču i šta se sve radi u školama. Mislim da je to opšte poznato. Tako da, postoji način kako roditelj može u ovakvom društvu gde je legalizovani svi ovi filmovi sa nasiljem na televiziji koji se vrte, gde je legalizovana pornografija, imaš u svakom videoklubu i na internetu. Postoji određeni programi gde ti možeš da blokiraš određene internet programe svom detetu, da ne može slučajno da mu se pojave slike i neki videoklipovi. Tako da postoji način kako možemo da se borimo. Ali ono što je ključ, to je rad sa decom, higijena i prevencija, to što radi dr. Milan Jovanović Batut. Ja opet kažem... To si pričao već. E sada, ako ti danas budeš dete u školi i nećeš da prihvatiš da se drogiraš, nećeš da prihvatiš alkohol i tako dalje, tebe proganjaju, šikaniraju, da si zaostao, da si asocijalan. Ti danas ako se baviš medicinom, završio si medicinski fakultet koji se bavi higijenom i prevencijom, ti si za mainstream medicinu šarlatan, nadrilekar, promovišeš gluposti, pričaš kao moja tetka i tako dalje. Znači, u ovom svetu koji propada, i to svako ko malo, i svako ko je slep može da vidi, u ovom svetu sve što je ispravno, moralno, to se tretira kao retrogradno, kao nakaradno. Evo kako problem može se rešiti lako sa zakonom. Imate u islamskih zemljama, ja ne kažem da mi treba da budemo kao islamskih zemljama. I tamo ima narkomanija i svega. Ali tamo je to svedeno na minimum. Sad će neko da kaže, nije tačno, tamo je gore nego u Americi ili u Evropskoj uniji. Nije tačno. Vi kad imate zakone koji su radikalni, kad imate veliki uticaj moralnih i religijskih institucija, kao što je bilo u vreme Svetog Save, vi onda možete to da svedete na minimum i upravo je to ono o čemu radi gospodin Muftija Zukorlić. U Novom Pazaru otvara osnovnu školu, srednju školu i fakultet koji će biti pod kontrolom religijskih nastavnika, moralnih autoriteta, koji neće dozvoliti da se u tim obrazovnim institucijama promoviše nemoral, golotinja, predbračni odnosi, droga itd. Malo si preterao. Šta sam preterao? Predbračni. Znači, neko ko će ženu 30 godine... Vidi, ono što studije pokazuju jasno jeste da ono što najviše pogađa mlade ljude je raskid sa partnerom. Znači, predbračni odnosi, imaš puno mladih ljudi, ja sam imao priliku sa njima da su upoznali, koji su mene tražili pomoć, koje je devojka ostavila posle 4 godina zabavljanja, on je od stresa oboleo od dijabetesa, da se 4 puta bode insulinom. Znači, svaki čovek koji je bio u nekoj vezi pa je raskinuo, potvrdit će vam da je to nešto najteže što ga je u životu. Studije su pokazale da je na drugom mestu smrt bližnjih, a na prvom mestu raskid sa partnerom kod mladih ljudi. Smrt partnera, to je nešto, to je drugo. Ne, raskid sa partnerom, a smrt bližnjih je na drugom mestu. Apsolutno, znači, nema veze ovo. Normalno da deca treba da idu u školu, ne treba, zašto bi se školovala kući? Da bi se sačuvalo droge? Potpuno besmisleno. Znači, to je takođe dodatno besmisleno je da sada neke religijske i crkvene škole se prave koje takođe, to je takođe potpuno besmisleno, retrogradno. U savremenom svetu to je jedan veliki korak nazad. Samo bi to rekao kao mala dopuna ovoga neobičnog izlaganja. Dobro, a ti ste odzvao nešto? Ja bi isto rekao isti stvar. Religiozno školovanje gde živiš u multietničke države, to znači bit će posebno obrazovanje za drugi ljudi u isti država. To znači raskida država. I mi, naravno, kad smo videli šta je bilo posle pada Jugoslavije i raskidanje sve republike i sve separatistima, ja bih rekao da ostanemo daleko od religiozna školovanje. Treba bazične državne škola, ali škola treba da uči dece o droga, da oni znaju da prvi kontakt za šta su drogove treba da budu u škole gde dolazi
učitelje, kaže, evo su opasne stvari za vas. Evo izgleda ovo. Ovo je ekstasi, ovo je heroin. Ovo su rezultati od tih droga. Film, gledaj ljudi ko su umrli. Kako su umrli? Testimonial od čovek koji je bio adiktiran ceo život na to, da on u lice direktno priča njima. I tako malo branimo naše dece od stvari što oni ne bi mogli ni da zamisli. To je obrazovanje. To je pravi put. A to treba da bude u gimnaziju. To postoji samo u religioznim školama. To nema nigde izvan religioznih škola. Ako to ne postoji sada u državne škole, to treba da se dodaje. To treba, ako krene da koristi nelegalne drogove u srednja škola, taj program treba da počne od prvi dan srednja škola. Šta su ove nelegalne drogove? Zato što školovanje je preventativni stvar. Vi ste pričali i vi ste pričali o preventativne programe. E, to je školovanje. Kako škola, kad tamo deca uče da se drogiraju? Niko. To nije tačno. Kako je to škola kad deca u školi... Kad deca u školi prvi put se susreću sa drogom. Evo, navešću primjer. Navešću primjer. Narod koji ima najbolje stručnjake. Samo da završimo. Čekaj, završi to, profesor. Daj da završimo. Gledaj, ako uđeš u veća grupa ljudi, uvek upoznaš na nepoznata stvari. Naravno, ima droga u ovo država. Kad iđeš u veća škola, ima veće procenat šans da nađeš tamo neko ko ima taj drog. To znači, kad uđeš u srednja škola, treba preventativni program u školi. Koji su to droge? I zašto prodajte i droga? To su siromašni ljudi uglavnom. Siromašni ljudi ko su povećali svoj džeparac. Prodaj ovaj drog za 10 euro, a ja dobijem u moj džep 5 euro, ja platim moj glavni dealer 5 euro. To znači, ja sada imam 50 euro, mogu da kupim nešto što ja tražim. To znači, mi, ako je to pitanje, financijska pitanje, dajemo nagradu. Bilo koga ko daje informacije o nekog ko prodaje droga ovde, dobit će 100 euro. Ili 500 euro. Ili 5000 euro. I mi idemo do njega. I idemo, to je regionalni dealer. Kaže, ako daješ ime, onaj od koga ti si to kupio, ti imaš 100.000 euro. Građani su se pobunili u Lazarevcu. Ne, ne, tako on uzmeš svi. Idi, stavi ne u zatvor, nego u bolnici, zato što većina deo dealer su korišćavanje. Oni koristi droge, oni se adektirane droge i plati svoj korišćavanje preko profit od tebe. To znači, mi njima lečimo, mi njima dovedimo do program da vidi šta oni radi za drugima i većina deo njima bi se sam sebe lečiti. Ja sam imao prijatelju u Japanu, koji je došao u Japan. On je došao u moj rođeni grad u Kanadi. Kad sam ja sam tamo otišao unapred, imao sam puno pare. Vratio sam tamo, ja sam dobio platu više u mesec dan nego su oni u Kanadi dobili godinu dana. Ja se vratim u rođeni grad, kaže svi prijatelji, e, prijatelji, ja platim svima put, stan i dobiješ posao u Japanu ako hoćeš sa mnom. Ti posle dve godine treba da vratiš pare, ništa drugo. Došli su gomili ljudi i odavde, ja sam dovedio 37 Srbe, odavde do Japan. Imao sam takav pare, ni jedan nije me prevario, svi su vratili pare. Jedan od tih Kanađani je došao, kad je bio mlad, mi imao 18 godine. Bio je dobro 2-3 godine u Japan, posle treće godine je upoznao sa jedan Japanac koji je bio korišćavao sva droga. Crystal methamphetamine, DMT, heroin. Svaki taksista ko vidiš u noć u Tokio je drogiran. Svaki, bez bilo koji... Ali imamo mišljenje da su... Zato što oni radi. Penzionirani su. Dobri su otkaz. Firma ide dole. Kina digne svoju ekonomiju, pada japanska ekonomija. Sada dobio penziju 55 godine, ne u 70. Ne imaju pare. Što je sad štrajkuju, pa ne mogu da gledaju naši taksisti. Ovi sad u Japan ima taksista od 80 godine. On star čovjek, a ne može dobio posla preko dan. To znači, on krene da radi u 80 godine starost. Zato što oni živi do 100.
To je sred život u 80. u Japan. On krene da bude taksista. Kreni svoj posao u 8 noćne i radi do 8 ujutru. Tih ljudi uzmi malo amfetamin da ne spava. Kao Churchill, kao Hitler, kao Roosevelt, kao Roosevelt, kao John F. Kennedy, da ne spava. Dobro, ima raznih primjena substance. Dobro, to su sve neki primjeri substance koje mogu da se koriste. Jesu li činjeli se? Pa verovatno jesu. Ja verujem gospodinu Jovanu. Njemu verujete, meni ne verujete. Ne. Vama verujem u ovom delu da vi verujete da je tako. A njemu verujete u njegove... A njemu verujem, da. Ne treba skoro svoj, ja podeliš ti. Podeliš tvoje, ne govori samo lično. Gospodine Mirjo, nije to ništa lično. Ja sam profesionalac. Ja procenjujem. Znači, procenjujem ko nešto zna, ko veruje da nešto zna. Za nešto trebaju referencije, za nešto ne trebaju. To mi, ja sam 30 godina to radim. Tako da ja to prepoznam, eto, takav mi posao. A mogu je malo da vratim na ovo, marihuana je najčešća, ili tako se koristi? Najčešća i svuda. Dobro, sad prišlo. Polovina. Tamo je legalizovano. Da, kaže profesor, polovina, ali tako nešto. Je li ona put postao drogu? Šta? Da li je, dakle, oni koji konzumiraju marihuanu u početku, je li to put prema probanju drugih opijata ili ne? Ovako... Po onome što vide ljudi koji rade sa zavisnošću, oni kažu da jedan veliki broj počinje s marihuanom i završi sa heroinom i tako dalje. Međutim, imamo sad drugu stranu, da pošto je veliki broj konzumenata marihuane, znači oni veliki broj proba to, pa ne ide dalje. Neko ko ima, ponovo se vraćam na onu priču o strukturi ličnosti. To bi rekao Branko Milković, kako? Ako si spao, bio si padu sklon. Znači imaš jednu predispoziciju i sada supstanca te privlači, nagaziš na supstancu koja te vezuje i postaješ zavistan. Marihuana, kažem, u jednom širem kontekstu, proba se. Imamo narkofile koji probaju... pa više ne uzimaju. Imamo rekreativne konzumiranje. To su oni koji preko vikenda konzumiraju kad hoće da se opuste, da se provedu i tako dalje. I imamo zavisnike. Znači, to je neka, da kažem, tri krupne kategorije. Znači, marihuana izaziva zavisnost, je li tako? Svaka supstanca koju neprekidno uzimaš može da dovede do zavisnosti. Bez obzira što marihuana potpada i često, i gospodin John je rekao, niko nije umro i tako dalje. Možda nije umro, ali ako je neko nagazio na marihuanu koja je njegova supstanca, onda on počinje neprekidno da puši, svaki dan puši, on je potpuno opsednut marihuanom, tako da i marihuana ima taj adiktivni potencijal, znači zavisnost, može da se desi od marihuane. E sad, srećom, to je retko, ali se dešava. Ako neko mnogo puši, onda u dugom vremenskom periodu počinje da ima posledice zdravstvene, čita spektar problema i sad će neko reći pa to je bezazleno. Nije kod ovoga što je se navuko na to. Znači, može da se navuče čovjek na razne stvari, kao što smo malo pre pomenuli i hranu i koje šta. Znači, cigarete. I cigarete, ali na marihuanu zaista, znači ona teoretski spada u supstance koje ne prave tu fizičku adikciju, ali može da se desi. Ja sam imao par slučajeva mladih ljudi koji su tako naišli na supstancu i non stop. Precizno, marihuana ne izaziva fizičku zavisnost, ali izaziva psihičku zavisnost. Dakle, dugo uzimanje marihuane uvodi vas u paranoju, u razne druge bolesti. Jednostavno imate psihičku bolest, imate duševnu bolest, ako uzimate marihuanu dugo i stalno. Dakle, ako hoćete da legalizujete, legalizujte, ali stručnjaci kažu to je put u duševnu bolest. Da kažeš ti, Miroslav? Ono što je pitanje i ključno jeste zašto tu gde se deca prvi put susreću sa drogom, a to su škole, zašto se ti đaci koji konzumiraju drogu ne izbaci škole. To je jedno dublje pitanje. Bilo bi prazno odeljenje. Ne bismo imali prazno odeljenje, nego bismo imali ozbiljne odeljenja.
I onda bismo morali se vratiti u prošlost kada je uvedeno to obavezno školovanje. Postoji razlika između školovanja i obrazovanja. Prvi put je obavezno školovanje uvedeno u Pruskoj posle onog čuvenog 30-godišnjeg rata, kada je Rimokatolička crkva uvela obavezno školovanje. Kasnije to uvedeno u Americi. Ja ću sad u utorak 15. oktobra u 18 sati imati predavanje na temu kako su nastale moderne škole u mesnoj zajednici Kotež. Ali ono što je vrlo bitno, kako se problem u praksi rešava. Evo, pogledajte, Jevreji koji su u svemu najbolji, i u nauci, i u medicini, i u advokaturi, u svemu, prva stvar, gde god dođu izvan Izraela, oni otvaraju svoje jevrejske škole koji su pod nadzorom religioznih autoriteta zato što je religija povezana sa moralom. To je prva stvar. 15. korak je da oni stvaraju sinagoge, svoje hramove i tako dalje. Znači, stvaraju jevrejske škole da bi sačuvali decu od nemorala, od destruktivnog uticaja. I upravo je to ono što je radio Sveti Sava. Otvarao je, nekada je svaka srpska crkva bila srpska škola i univerzitet, gde su se deca učila moralu, koji je zasnovan na Bibliji, učili su se da rade, da sutra ne budu robovi i da rade za drugog, nego da budu svoje gazde. I to je model koji bi mi trebali da primenimo da bismo se sačuvali, jer mislim da je sistem ovog školovanja koji je danas postoji, da je to nama nametnuto sa jednim ciljem, duhovnog upropaštavanja, jer zašto da nas drže u lancima kao robove, kao što se to nekada radilo, kada mogu da od naše dece naprave narkomane u obaveznom sistemu obrazovanja, da prave te festivale kao što su Exit, kao što su utrstva zvanja. Pa ne, ja pričam... Da li si bio na Exitu? Ja sam bio na Exitu. A to je ko da me pitaš jesi bio... To je ko da me pitaš jesam bio... Da si malo igrao. Da li sam bio u javnoj kući? Ne, da si ja igrao malo. A jesam bio u Guči? Kako u Guči? Mogu da imam da ih lečim samo ili da dođem samo... Razumeš? A da idem ja tamo da se... Znači, to nisu mesta gde dolaze ozbiljni ljudi. Ali u modernom sistemu... Ja verujem da bi gospodin lekar ovde koji zastupa konvencionalnu medicinu vrlo rado otišao u Guču malo, umereno, da je Guča u malim količinama lekovita, ja mislim da svi se tim slažete. I da je Exit Festival... I da je Exit Festival... Pa znaš šta, kad bi ti mogo da razdvojiš samo trubače od onoga ostalog, to je bilo okej, ali ne možeš ti Guču... Pa i trubače duvaju i ove marihuanu duvaju. Tako, e, to se slažem. Znači... Pa... Ne znam šta da vam kažem. To je problem. Gospodin je u pravu. Škola je užasno zasićena drogom. Imate, oko škole su načičkane institucije, odnosno ustanove ili kako se zove, kafići, kockarnice, flipernice, kladionice. Kad smo probali da to dislociramo makar 500 metara, dobili smo strašne pretnje od... ljudi koji se bave tim poslom. Ali osim toga, školska dvorišta su puna dilera. 14% učenika su sami dileri. Ali među njima su jedan značajan broj navijača, članova navijačkih grupa. Kod nas je užasno sve komplikovano kod nas. Zato što su i navijačke grupe narkoorganizacije. Ali, šta ako napravimo religijske škole? Napravit ćemo ratove između religija, nacija, naroda i sl. Jer je jevrejski narod je najviše stradao, ali su oni bili non-stop izloženi ratovima. Non-stop. Vi pominjate tog Savuka, ali... Pazite, krstaši su također crtele. Istorija prepuna verskih ratova. Ako napravimo verske škole, napravit ćemo nacionaliste, šoviniste i buduće ratnike. Ja moram samo da kažem jednu stvar koja ovde mislim da se nekako meša. Stalno se pominje u školama, u školama. Ne, ne, ja mislim da je to jako pogrešno. Ja se izvinjavam svim prosvetnim radnicima ovom prilikom. To uopšte nije tačno. Znači, nije tačno. Pričati škola je institucija obrazovna. Znači, ovo što sad se pominje u obliku da sad neki diler se vrzma da bi negde prodao neku drogu, to nema veze sa samom školom. Naravno, slažem se. Znači, non stop ovde se je priča o tome u školama, ne. Kako nema, kolega? Samo moment, samo da objasnimo tehnički kako ja to vidim.
Znači, vidim da đaci idu u školu, tamo postoje nastavnici, učitelji, profesori koji ih uče. Tu se vrzmaju. Ili je neko umeđu vremenu vrbovan, ili se vrzmaju oko đaka u školskom dvorištu. Znači, govoriti neprekidno u rečenici da se u školama, znači, sad bi neko slušao ovo sa strane i prevodio, rekao bi, čekaj, ovi u školama daju drogu deci. To nije apsolutno tačno. To je potpuno netačno. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, neko bi, slušajući ovo, dobio doživljaj, ako ima dete, kao što ja imam dete, ovaj što uzrasta, ja bih ne znam šta bi radio, znači tamo sad sede dileri pa ovo i tako dalje. Ni to nije tačno. Znači, ono što je tačno, da naravno populacija mladih radoznalih ljudi koji hoće nešto da probaju, pa onda jedan mali procenat koji imaju tu radoznalost i potrebu da nešto probaju, pa im se vrzmaju ovi koji hoće da im to prodaju. Umeđu vremenu, ovaj, to su procene neke to nisu tači podaci. grube procene. Znači, ma nisu grube, nemojte pričati. Dobro, profesore, vi ste u penziji. Znači, idemo dalje sad. Znači, imamo školske policajce, imamo prosvetne radnike koji vode računa, imamo decu koja vode računa, koja su lepo edukovana, obrazovana i tako dalje. Naravno, moramo da kažemo da u svakoj populaciji mi imamo procenat svake populacije dece koja su mladi ljudi, ali imaju poremećaj ličnosti, strukture ličnosti, potrebu za izazivanjem pažnje, incidenata i tako dalje. Od njih se mobiliše ta ekipa. Znači, oni to su, meni treba 15 minuta da u razredu nađem koja su dvojica. Znači, to su određena deca, nisu sva deca. Nisu sva deca dileri, nisu svi narkomani i tako dalje. Ono što postoji, postoje sklonosti, postoje mladi ljudi koji su skloni tome da zarade dodatni dinar prodajući nekom mladom, naivnom i nedovoljno informisanom. To postoji. A da sama škola utiče da organizuje ili štiti, ili brani, ili čuva. Pa izmišljate, ko je to rekao? Pa čujem ovdje to da škola je opasna. Pa škola dopušta zato što u školskom dvorištu se drogiraju. Škola je odgovorna za dilere u krugu škole. Izvinite, odgovorna. Ona je dužna da to spreči. Drugo, 14% učenika diluje drogu. Od toga 6,% koristi i diluje, ali 2,8 samo diluje drogu. I to nisu, gospodine, oni koji imaju malo para pa hoće zarade. Ne. To su vrbovana deca od strane navijača. Dobro, ako je 18% kod maturanata zastupljenost korišćenja ilegalne supstance, kako je moguće ispitivanja? Kako je moguće da 16% su dileri? Znači, to je baš mnogo nešto. Nešto mnogo. Pa prvo, ne slušate pažnje. Malo, ne slušate. Malo, treba se vratiti na školu da radimo matematik malo. 17,7% koristi drogu i još 2,8% diluje drogu. To znači da je 20,5% zloupotrebljava drogu kako god hoćete da kažete. Dakle, nemojte izvrtati ono što ja kažem procente ovo. Gospodine, kako je vaše iskustvo, evo sad ste malo prespomenuli, kad ste htjeli nešto da promenite, odmah su skočili da vas linčuju, tako? Ma naravno, pa prvo, nemate policajca u svim školama. Školski policajac je fantastično preventivno sredstvo, ali ga nemate. Ili ako ga imate, ide u dve škole, pa ga čas ima u jednoj, pa čas nema. Čekajte, da su potrebni policajci, zar tu vada nema nastavnika da prepoznaju ko se ponaša problematično i da ga isključi iz škole? Nije to tako jednostavno. Vi imate užasno jako veliki broj ljudi koji non stop beže od škole. Ti su obično narkomani i dilili droge. Dakle, imate loš uspeh u školi, bežanje od škole, bežanje sa časova. A što se ne isključi iz škole?
što sam isključio. Pa ili se ne stavio neke specijalne škole? Država dola zakon da ne može da se isključio. A zamislite specijalne škole? A šta mislite, da li je država dola taj zakon zato što je tako želela i smatrala da je to ispravno, ili zato što je neko s polja to naredio, odnosno na kulturan način rekao, pa ne možete da ga isključite kao što je to moglo pre 100 godina. Šta mislite, da li nam je to s polja nametnuto ili država, ljudi koji vode državu misle da je to tako ispravno? Ne znam, ja nisam... Vi ne bi ulazili u te špekulacije. Ja se ne bavim tim stvarima. Tražio sam ovaj procenat, to je istraživanje... Nemojte, tražite procenat. Ja sam malo pre neko... 18,3% maturanata. Doktorska teza na fakultetu, specijalnu edukaciju i rehabilitaciju, uzorak 1287 učenika, ispitivanje radili psiholozi. Ne možete to oboriti sa bilo kakvim podacima. Niko ne kaže da ih 2000 ispitanih ste vi loše ispitali. 1287. Ali to je bio jedan uzorak neke godine. Da ste uzeli neki drugi uzorak, bio bi neki drugi procenat. Znači, ne možete smatrati jedan podatak apsolutnim. I to je mali uzorak, uzgred budi rečeno. Mali uzorak. Mali uzorak u države 7,5 miliona ljudi. To je solidan uzorak za doktorat, ali za ozbiljnu neku stvar nije. Za izbore uzimaju 1000... Znači, 18,5% maturana. Imate u politici... Evo, pogledaj. Da čujemo Džonova. Evo, da čujemo šta se radi u Bajnom zapadu. Tamo je sve pod kontrolom. Tamo gde su legalizovali drogu, tamo je sve super. Ajde ćemo, Džone, kako su... Ja sam otišao iz Zapad 1987. A ne mogu ja da pritam sa ljudima koji se ne bavi istraživanjem. Može čovjek bavi lečenjem, molim lepo. Ja sam izašao iz Zapad 1987. To znači, kada si ti tamo bio za tvoj doktorat? A znaš zašto ti došao? Koje godine si ti tamo bio? Ja sam bio 2003. pa... Dobro, ti si iz Zapada, ja nisam. Ti pričaš o Zapad bilo kada hoćeš. Ja tamo nisam bio od 1987. Ćao. Ti si bio u Zapad u prošle vremene, ti možeš da pričaš Zapad, ja ne mogu, ja sam odlučio da ne živim tamo. Ti si tamo odlučio da ide, da se obrazovati, lepo si naučio tamo, dobro pričao Zapad, to je tvoja zemlja. Ajde, sad, idemo na našu školu ovde. Svaka škola, specifično državna škola, je mala slika naš narod. To znači, ako imamo droge, bilo gde u Srbiji, ima taj isti procenat ko su sinovi ili čerke od ljudi ko konsumiraju droge. To znači, oni se nalazi u javne škole. To znači, naše deca, ja imam dva sine, ko su prolazili ovde preko škole u Srbiju, javne državne škole, i oni su imali kontakt sa taj deo život. Pa zato što mi njima spremamo za beli svet. Ako ne bi videli to u svoju školu, ne bi dobili prava slika šta očekuje kad završe školu, kad hoda na Knez Mihajlova, kad ide na noćni klub, kad ide na bilo gde. To znači, šta mi vidimo u školu je mala slika naša država. I dobro je da mi vidimo šta je to. I ja mislim da naše školski radnici radi protiv toga. Ali ja bih rekao da moje deca su bili mnogo, kako se kaže, bolje spreman za život preko državne škole nego neka mala religiozna sekta škola gde ne bi se upoznao za drugi ljudi. A kad bi izašla takva škola u 19 godina, ne bi znali ništa. Oni se sedli između svih, ne bi znali šta. Ne bi znali šta je marihuana, šta je alkohol, predlačni seks. Samo kažem da malo po malo čovek odrasla. I on odrasla u državne škole. Ako hoćeš, religiozna škola. I u Kanadi mi smo imali religiozna škola. Ja sam otišao do religiozna škola. Svaka nedelje, kad otac i majka su bili u crkvi, mi smo bili 4 sata u škola, jedan put ponedlje. Mi smo čitali Biblije i tako dalje. Sada, ovde u Srbiju. Šta radi sa deca nedelju kad mi idemo u crkvu? A nije to religija za škola? Ne, izvini, to je škola, knjige. Religijalna škola je svaki dan kad ideš. Ne trebaš svaki dan, svaki minut. Samo da sam prošao preko religiozna škola, dobio sam diploma škola. Ovako, ja bih rekao, kao Jevrej, jevraj uglavnom u Zapad ide u javne državne škole.
Kad to se završi, ide na svoj privatna jevrejska škola. Svi moji jevrejske prijatelje u moje životu u Kanadi su bili u javne, obične, normalna državna škola do 3:30. Od 4 su krenuli svoju školu, od 4 do 5:30, od 5:30 kući za večer. Samo nekoga na vezi, izvinjam se. Dobro, može i jedna i druga, da se slaže. Halo? Imamo na vezi nekoga? A, otišao je. To se ja pitam Slobodana, pa su mi bilo pozdrav. Pošto razgovara sa decom, imaš i pričaš ljudima, šta te pitaju najviše, recimo, roditelji kad dođu vezano za narkomaniju? A to je ovaj strah, znači, večni strah i boje se ljudi, ali nema potrebe bojati se, potrebno je dobro upoznati. Znači, kad imaš nekog neprijatelja, ako je to droga, to je neprijatelj. Znači, ako hoćeš nekog neprijatelja da pobediš, moraš dobro da ga upoznaš. To je suština. Znači, dobro upoznati, videti segmente, znači kako izgleda supstanca, kako deluje supstanca i imati normalan kontakt i odnos sa svojom decom, pratiti njihovo ponašanje. Svako dete koje kontinuirano uzima ovaj supstancu, menja ponašanje, menja izgled. Znači, to može da se vidi ako roditelju njega gleda, znači ako obraća pažnju... Ali roditelji obično poslednje primete, to je ono... Pa zašto? Znači, elementarna stvar je da ti obraćaš pažnju na svoje dete i postoje čitav, eto tu u mom priručniku ima čitav spisak šta se sve može da vidi i šta se gleda, da bi ti rekao čekaj da vidimo mali šta je s tobom. I ima vrlo jednostavan način da se to ustanovi. Znači imaju ti testovi urina, pregleda se... Vidi se, znači nije to nešto abstraktno komplikovano. Ako neće dete da ide na pregled, da urin, da krv... Pa Boga mi zavisi... Kako danas... Zavisi. Moramo samo na kratku pauzu pa ćemo se vratiti. Evo, poštovani gledalci, došli smo do samog kraja emisije pa bih želeo da svako od gostiju kaže nešto. Šta biste vi zaključili, Pipo? Gde je spas? Kako pomoći ovoj deci? Moramo organizati prevenciju u školama, u porodicama, u vršnjačkim grupama, ali sve to pada u vodu ako država ne spreči narkokriminal u državi. Ako imamo jako veliku navalu organizovanog narkokriminala, naći će oni načina da plasiraju svoju robu. Slobodane. Tvoj doprinos i u knjizi sve o narkomaniji. Pa eto, ja sam dao skromni doprinos priručnik sve o narkomaniji. Tu ima uputstvo za roditelje, za prosvetne radnike, za porodice, za partnere, za zavisnike. Jedan priručnik koji bi trebalo da može svako da razume, pisan običnim jezikom. Reci mi, šta bi zaključio ste gledali današnju emisiju? U dva rečenice. Pa zaključio bi da je težak problem. U nama koji smo pričali ili... Uopšte tebe pačeće. Čim tako nema. Pa evo, ja bih naveo primjer kako su ljudi to rešili u praksi. Navešću primjer u državi Izrael i tamo postoje ljudi koji se drogiraju i deca koji se drogiraju i roditelji koji žele da sačuvaju svoju decu. I oni su se organizovali u političke partije, ti religiozni ljudi, i oni su napravili jedan kritičan broj glasova da vlada ne može da se formira bez njih. I onda su oni izdejstvovali od vlade da država finansira... Ako može samo da kažem, to što čuje. Isključi mikrofon. Mene smeta samo evo još 30 sekundi. I onda su oni uspeli da izdejstvuju ti religiozni ljudi jer su ušli u deo vlasti. Oni su samo tražili da država finansira i religiozne škole i da roditelji biraju da li će da decu šalju u ove sekularne, konvencionalne škole ili u religiozne i da to država finansira. I onda vi imate da roditelji u Izraelu mogu da biraju gde će decu da šalju. U religioznim školama se uči isto gradivo kao i ovde, ali je nastavno osoblje i disciplina na jednom potpuno drugom nivou, kao što je bilo ovo što s tebi ne sviđa vezano za Svetog Savu. Sviđa mi se, ali ne mogu stalo da pričam kao mantru. A ja ti pričam kao što se priča škola, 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 Evropa, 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 ja pričam Sveti Sava, Sveti Sava. Znači, u državi Izraela je to moguće. U ovom trenutku mi u Srbiji nemamo svest da roditelji su zainteresovani za otvaranje privatnih škola, tako da moje mišljenje je da jedini način da roditelji sačuvaju decu
postoji zakon da dete može na kraju godine kao Novak Đoković da polaže vanredno ispite, a da se dete obučava kod kuće i da roditelji deci biraju društvo, a ne da im ulica i loša škola bira društvo. Ja bih volio kad bi svako to dete bilo kao Novak Đoković, ali to je nemoguće. Džone, reci ovaj... Ja sam imao iskustvo tamo, u zapad, u Aziji i ovde. Ja gledam da ovde nešto fali. Ima dosta rupa preko koga čovek može da pade u lošom situacija. Kao primer, u drugi razred u Kanadi, kad smo krenuli da piše, mi odmah izabiramo studentski vlada. Imamo predstavljenici, organizujemo žurke. Žurke se radi u škole pod kontrolom nastavnice. Svaka meseca imamo žurke, svi se druži pod kontrolom za godinama normalno, ne u privatne klubove, noćne klubove, bilo gde. Niko ne dolazi do alkohola ni droge, bar do 20 godine, ako su kontrolisani, provlada da brani i da brani naše deca. Ovde, u gimnaziju gde su moja deca bili, nisu bili klubovi, nisu bili klub za orator, nisu bili za studentski parlament, nisu bili šahista, nisu bili ništa. Kad završi školu, samo pobegne. Nema nikakve veze za škole. Samo tamo ide kao u zatvor i pobegne. To znači, ako nešto interesantno imaš u životu, ne krene prema droga. Prema ti stvari koje su interesantno. To znači školovanje treba da bude veće i bolje van čas, posle čas, zajedno za drugima ko podeli isti interes. Sve što rekao, vidio, to mora država da uradi sve. Ne, država, nastavnici, to su dobrovoljci ko tu radi u Kanadi, besplatno. Moram da završimo emisiju. Herba Fast, prijatelj kuće, ako ćete skidati kilažu, ako hoćete, nabijete kilažu. Evo nešto slatko medela, dakle, 40 godina slatke tradicije. Hvala vam, dragi gosti. Ja ne znam da li smo pomogli neki ljudi, nadam se roditelji, dragi, da ste izvukli neke pouke. Pre sve kad sve saberemo, sve kreće iz kuće ipak. Doviđenja, prijatelji.